Mi smo krenuli, krenuli, sada smo krenuli malo pre kad nismo još uvek krenuli. Brate, krenuli smo sada. A sada? Da. Moramo da budemo brzi i ekspeditivni, nemam mnogo vremena. Ove tvoje utakmice, moje noćne, moje dnevne. Ne mogu više, brate, s utakmice da idem na podcast, stvarno mi je, brate, previše. Previše stresno, a? Da. Hoćeš počeću da pričam, počeću da pričam, brate, u svojoj utakmici, a ne u ovim utakmicama. Pa brate, previše mi je sveže. Mada duplo kolo već se ne sećamo, da, mada nismo baksuzi, to moram da priznam. I oni prošli put i sad je bio ishod pozitivan. Pa brate, hoćeš da zakazujemo podcast svaki put kad igraš utakmicu ili? Pozitivna nula, brate. Možda i pozitivna nula. 25. 25. Ko prvi pada na pamet? Ajmo. I fudbal i košarka. A znaš ko će meni da padne prvi? Ne znam, ajde, pucaj. Pa Rade Zagorac, brate. Jel tako? A moj brat, brate. Ali... Kako neko drugi da mi padne na pamet, brate? Rade menjao posle broje. Menjao je, ja bih volio da nije menjao, mislim da nije trebao, to sam mu i rekao, ali da. Ti znaš on mi pada odmah u glavu, brate, znači isto. ni pet ni šest, brate. 25, slažem se, onda ako hoćemo da pređemo na NBA. Može. Eddie Jones, koji je isto menjao posle u broj 6. 25. Parsons mi pada, nosio 25. Chandler tako. Parsons, jeste. Parsons. Još neko je beš imao 25. Ovo ima sigurno, brate, ali meni pada Parsons. Ne, ali neko mi, Robert Ory je nosio jedno vreme. Da, ali on je izmenio, on je pet posle isto nosio više. Čekaj, neko mi još isto pao na pamet. Jel Burks nosio u Zvezdi 25? Mislim da je mogu, jest, mislim da je jest. Ne mogu da se setim sad. U Partizanu je Will Hatcher nosio 25. Da se kladim, da. Will Hatcher nosio 25. Fudbal, ko ti prvi padne iz večitih? Meni Branimir Bajić. On je nosio 25. Stani 25, ne mogu da se setim, brate. Nikom mi vidiš ne pada na pamet 25. Na prvo ovako. Da. 26 bih odmah znao, ali 25... Čuvaj 26 za sledeću. Čuvam 26, a dobro, 26 je previše očigledno, ono, to je... A 25, viš sad, ne mogu da se setim. Nije realno neki za fudbal broj, jel da? Nema neki tako da je nosio... Pa ima, verovatno da ima, ali... Pa dobro, ali ono da ti zvekne u glavu odmah, brate, da se setiš i nema, brate. Da, verovatno da... Mislim, ima sigurno, lajde. Ja taj nismo broj dajem ono tipa trećem levom beku, ono, znaš, kad igram menadžera ili FIFA, ono, to mi, znaš... A znaš gde su... Bukvalno trećem, ne drugom nego trećem. Ja, ako se sećam, u turskoj fudbalskoj ligi su prvo krenuli ti čudni brojevi, ono, 83, joj, to mrzim, brate. 67. To baš, ja sam baš to ne volim. Prvo video ono, u turskoj fudbalskoj ligi, ono, sve vremeno. A baš ne volim te brojeve. Brate. Oni su prvi to krenuli, da, slažem se. Ne volim se. Ni 9-9, ni on, ili ono godište, brate, i to baš ne volim, brate. Da. Nego, sad, dobra stvar, još smo sad ušli ova godišta, brate, ponovo, ova bliža, razumeš, nisu više ono 8, 9 i to, nego su sad igrači, pa neće moći zbog toga da uzimaju te brojeve, znaš, ono. Slušaj njega, Vlada, ovo je... O čemu ja razmišljam, Vladić, brate? O čemu ja razmišljam, ali veli mi razmišljam, jer iritira me vizualno, ne mogu da gledam taj broj, brate. Ja sam sad došao na to, znaš, kad ti pitaš kao koji si godiš, neko kaže sedmo, ko koje je sedmo, znaš, nema 2007. Sedmo, deveto, sedmo, nula, sedmo. Kod mene je sedmo, kad kažeš to je 87, znaš, u mojoj deceniji je 87. To je zato što se družim, mislim, družim, igram sa decom, znaš, pa ono, dok si s decom, onda tako znaš, ja bih... Znam, sve znam. Kako ćemo, brate, da ispeglamo sve ovo danas? Imamo ja znam, duplo mnogo, kolo, brate. Duplo kolo, imamo March Madness, imamo našu ligu. Našu ligu, brate. Uf, kako su me pojedini iznervirali, šta su hoćeš, pogubili. Hoćeš time da krećeš, hoćeš to na kraj. To ćemo na kraju. To ćeš na kraju. To ćemo na kraju. Šta, hoćeš da otvaramo sa košarkom, hoćeš, brate? Ja sam ispoštovao, temu smo pa danas dresove. Ja da, sam, ajde, izvukao može. Sam iz naftalina ovaj dres danske, brate. Brate, teo sam te pitam, to Miloš Krasić ili ko je? Ne, ovo je Jesper Blomqvist, brate. To je onaj za 2010. Da. To je ono kad smo pokušali da tražimo neki vizualni nacionalni identitet kroz kao naš krstito. A mislim da skoro su i Danci imali ovakav, što više njima i priliči, zato što je plasiran, pa je bilo posle ovog dresa je bio onaj gde su probali centralno kao da bude kao krst, ali je nije bilo u boji, nego je kao, znaš, tamnija boja varijanta. To je ona, mislim, kad je bio Siniša Mihajlović selektor. Mm-hmm. Znači, ne vidi, samo je tamniji taj deo, onako da, centralno. Da, Meni isto, da. Meni taj mi se baš, taj mi je možda bio najbolji Nike-ev dres koji smo imali. Meni, naša reprezentacija najbolji koji imala su onaj Adidasovi poslednji onaj na svetskom prvenstvu u Italiji, to je neprevaziđeno. Tu čak ide neka priča da je Adidas to navodno pravio za Francuze, a pošto mi izbacili Francuze, da su nama onda prebacili te adrese. Ne znam koliko je ta priča tačna, ali
ti dresovi su mi ono bukvalno top. Jeste, jeste, stvarno. Ja, i čak ona kombinatorika što smo pričali, dres, šorci i štucne, da su svi različiti, ovaj, i ta kombinatorika mi je bila top. Plavi dresovi, beli šorcevi, crvene štucne, a čak ako se dobro sećam, mislim da je Repka nosila na par utakmica belo-belo-crveno. Sa tom, crvenim štucama naši. Te sve kombinacije su mi bile super sa tim dresovima. Mogu to obradujem onda, pošto postoji ozbiljna mogućnost da se vrati Adidas sa francuskom. Iako znam da se sviđa francuski Nike dres, ali meni Adidas ide uz Francusku. Ne znam, možda zato što ono kad sam bio klinac, ta generacija Zidana, kasnije sa Henrijem, ono je bila trofejna generacija, onaj dres 98. za Francusku. Ali jednostavno mi ide Adidas, zato što valjda što je tri kolore, pa tri ove druge. Znaš kako, oni su ono vreme, ono Platini, ono, kad su igrali, imali su jedan Lecoq Sportif, znaš. Dobro, Lecoq ide. I onda mi to mi išlo u njih isto, znaš. Kako ne, brad. Sad kad si rekao Lecoq Sportif za Francusku, ja znaš da nema više Adidas i Nemačka, vrate. Od 2027. zvanično Nike pozima. Da. Zamisli to, vrate. Inače, Adidas, ovi dresovi koji su izbacili za evropsko prvenstvo, samo mi se sviđaju italijanski. Ali, meni se ne sviđaju italijanski. Meni su, italijanski mi se sviđaju, samo što deluju mi mnogo, za Italijane mnogo ozbiljno. Znaš, da. Ono, deluju mi kao da je neko navuko sako preko dresa, znaš, ono. Da. Ovaj, ali opet su mi najlepši od svih Adidasovih. Ovi ostali, ono, kao Španci, mi imaju neke zanimljive boje i to, ali nijedan mi dres nije wow, a od ovih Nike-evih, prvo, brate, engleske, kad sam video, beli i sivi, ono, Italija 90-te, bukvalno, znači, takve su nosili, te sive su nosili 96 euro. Mislim, imali su samo ovde nešto svetlije, ali... Da, bili su ono širer kad je bio, tako? Da. Ta generacija. Ali ovo što su nosili, kako se zove, u Italiji 90, znači ovi beli, ovi sivi, brutalni, onda su mi francuski drugi, plavi i oni beli sa onim crticama, i ovaj... I ne znam da li mi se još neki Nike-vi, ali ta dva su mi bukvalno ono brutalna. Meni se italijanski ne sviđa. Meni se ne sviđa... Previše mi za njih... Ozbiljili su ga mnogo, znaš. Previše mi je template nekako. Da, strogo mi, da nisu razigrani kao uvek italijanski, ali su opet, odnosno ove ostale druge, su mi lepši. Koji su meni top? Ali si vidio jakne i šuškavce? Ne. Vidio sam onaj... Nisam vidio to. Vidio sam neku sliku, da nije Buffon nosio, ko je nosio? Nije ni bitno. Znači, neka kao šuškavac ili jakna, fenomenalna je. Tako da... Od Adidasa meni je Belgija mi je, brate, sviđa mi se ima, Belgija. Pogotovo onaj Tintin. To je inače fora kao Tintin dres. Znaš? Vidio sam onaj plavi. Jel plavi imaju? Svetlo plavi, da. Plavi sa brown šarom. Da, ali to je fora kao Tintin. Da, znaš, kao neki omaž Tintinu. Taj mi se sviđa dres, brate. Nisam da ima brown shorts. I onaj Bordom isto ima detalje dobre, brate, sviđa mi se. Znaš kojim je top? Rezervni meksički, brate. Ne znam da si vidio. Nisam. On je onako neka krem sa zelenom, ali ima mnogo onih detalja, ono, astetskih i tih brate, fora. Meni posle Jorgea Camposa, nijedan dres nije više dobar. Je. Vrh mi je taj mi je to. Mislim, nekaj sam zapisao, ne mogu sad sjetiti tačno koji su mi sve Adidas, ono, da su mi se dopali, koji nisu, ali ovaj, belgijski i meksički su mi top. A od Nike-evih Nigerija, brate, obavezno. To sam uzao neku majicu da ponesem danas Nigerije, ali ovaj nije mi baš nešto legla, nije mi stajala, brate, baš najbolje. Ja imam dres Kameruna, Koji dres Kameruna? Oni Pumin, Koji, pa oni su dugo imali Pumin. Ali ne znam sad kako ti objasnim, sad zaboravit ću koja je to godina, neka peta, šesta, iz tog nekog oni, perioda. Oni s kratkim rukavima, onaj. S kratkim, ali onaj dres, znaš kakav ono, deluje ti kod da je zalepljen ceo dres, ono da je sastavljen iz delova, znaš kako čudno izgleda. Jel to za Nemačku 2006. Ono kad su radili bukvalno uz telo i onda su im, fontovi su im bili kao da si s četkicom. Ono. Ovo je dres iz kvalifikacija, znači igli su kvalifikacije vratno za tu 2006. Ne mogu setiti, mislim da je iz tog perioda. I isto, brate, ne bi mogao da ga... Ne bi mogao da stanem. Ja bi mogao da stanem, ali to bi bilo još manje vizuelno prijatno nego što je ovo. Nije ni ovo sjajno, ali ovo bi bilo... Onda bi ljudi tražili samo da slušaju audio. Ovo bi bilo još gore. A čekaj, tako da... kako si Vlado nasmio za Jorgea Camposa, brate? Ne? Kako? Reci, Vlado, kad se pojavio Jorge Campos u ono vreme s onim dresovima, onim bojama... Ludilo mozno. Golmanski dresovi su generalno pre mnogo bolji bili. Tako je, 90-ih kad je krenulo ono da svaki golman nosi nešto svoje karakteristično, znaš, ono, kad se pojavi Gabor Kiralju u sivom donjem delu trenerke skoro da brani. Skoro sam negde čitao zašto, kao tipa, mislim u suštini zbog terena loših, ono, nije neka velika nauka. Ali mi je bilo specifično, znaš. I onda bilo ti golmana koji su nosili neke dresove, ne znam, ovde kod nas je Fahrudin Omerović nosio neka dva, tri dresa s nekim prugicama, onako, malo su iskočili iz onog nekog template-a, onih klasičnih
žutih dresova Adidasovih što su golmani nosili i ovaj i onda je krenula ta neka moda da golman nosi malo drugačiji dres. I kažem, ali Campos kad se pojavio, to je... I Brando je isto sam sebi kupao dres u seriji. Jeste, a? Jeste. I onda ga pita ova kao čupka, znaš, kao što ta boja odvratna je, kao pa da privlači loptu, kao, znaš, da, mm-hmm. da privlači. A, ovaj, a inače, jesi provalio da su ovih posljednjih godina, uvek su neke reprezentacije i timovi imali karakterističan ovaj, dres boje, mislim, za golmana, tipa United je imao zeleni, a italijanska reprezentacija sivi uvek imala za golmana, posto počeli da mešaju United, pogotovo, mislim, a Italija mislim da je menjala, znaš. Da, ne, to sam pre volao što je, znaš, bilo je, znaš, uvek ono golman Italija imao sivi dres. Da, ovaj, jeste, jeste. Onda, recimo, to pamtim da. Ono još od Italije 90. ono, kad su bile sličice u albumu, znaš, ono, Walter Zenga sivi, i Stefano do... Takoni, Takoni, znaš, oni imali znaš, su one sive. Baš je karakteristično jeste, sivi jeste, bio jeste, uvek. I znam da je United isto imao, ono, zelene, i onda su to počeli da menjaju, to mi se ne sviđa, brate, ali... Ove, ali imaš neke od Nike-a da ti je, brate... E, čekaj, kad smo kod golmanskih, znate da je Vladimir Beara imao teoriju da golman mora da nosi ili zeleni ili crni dres. Ne? Zeleni da bi se stopio sa travom i da bude nevidljiv. A crni da se stopio sa sudijom. Sa sudijom da ga veše. Nisam znao za tu teoriju. Nisam ja, prepučujem. Zanimljivo. Top. Zanimljivo, ali znaš, ono, baš me zanima kakav je pogled na to, na taj Campusov dres, ono, one boje, znaš. Meni je bilo smešno, ne znam da se sjećaš ti u Madison Square Gardenu, što je pre nekih, ne znam, možda desetak, 15 godina, možda i više, bio lik iza koša koji je nosio crnu majicu i imao onako fluorescentno žuti ili zeleni ovako onaj krug, ovako što ide... Kao ovaj... hipnotisni. Da, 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 da. I onda radi ovo iza koša kad se pucaju bacanje, onda ispada se vrti krug. I onda je stalno tako remeti one tim, ono, protivnički igrači. To je od muke, vrat. Da. Imali smo i komentar na prošlu epizodu, neutešni navijači Niksa, tako da šta sve neće smisliti, vrate. Bukvalno je. I ovaj... drugar mi je danas, kako zove, poslao mi sliku, bio je juče March Madness, gledao dve tekme i danas je na Knicks Brooklyn. U Madison Square Gardenu. Znači, rekao sam mu, pošalji sliku. Da, pošalji. Pošalji, objavit ćemo. Ako baš moraš, bet. Da, objavit ćemo. Pito je, pošto se uključio u našu grupu, pito je da li slika može neki bod više donese. Da. Kao, ako pošaljem sliku... Može, može samo da ga izbacimo iz grupe, brate. Da. Za to i življavanje, brate. Znaš, kao... to je stvarno pretarano, brate. I March Madness, i Knicks, i... Dobro, ne znam šta i šta evo, ja sam se, Lado, ja sam se, ne. Ono... Brendirao sam se za danas, a? Da, ali opet s jaknom, brate. Pa nema veze, brate. Kako drugačije? Da, a kako komentarišeš ovaj kao likovani dres reprezentacije fudbalske? Ne znam, ja kad vidim onu sliku sa onim watermarkom preko, meni odmah deluje da kao da je montaža. Ono. Da, ali mislim da nije, mislim da su svi... Pa, i ja isto što mislim, su izašli ali... Puma tak. Pa meni se ne sviđa, pa, iskreno. Da. Pa realno je previše običnjački, mislim. Da. Znači, ono, na prvu loptu me podsjetio onaj češki dres sa Eura, ali taj dres imao neke, ono, po sebi stvarčice, znači, oni posle kad su igrali kvalifikacije protiv nas, posle tog evropskog, ovaj, nekako je bio bogatiji taj dres, tako da, ne znam. Nisam iskren da budem nešto mnogo ni zagledao, ali na prvo ono gledanje mi nešto... Bitan mi je font. Ali znaš šta je meni tu uvek najbitnije? Mnogo puta tako sam vidio sliku nekog dresa, koje mi ovako na slici deluje bez veza, kad vidim na igračima, kad vidim, mnogo bolje izgleda. Znaš, kad imaš ti igrač kojima baš lepo stoje dresovi, pa to onda naš promeni skroz ono... Sad kad sam rekao font, znaš, kakav je font norveški, brate, za dres? To ne znam da li si video. Znači, dres je gotivan. Video sam dres samo sliku... Font je ono kao rune aha, skandinavske da, i da, onda da. Bukvalno ne možeš da provoliš ni šta piše, ni koji je broj. Znaš, ono, skroz su i nešto izvitopereni skroz. Ja, gde ćemo sad? Gde ćemo sa ovih dresova, ne znam, brate. Gde si rekao, moramo budemo ekspeditivni brzi, ja se trudim, ono, maksimalno. Pa brzi smo, da. Fali nam onaj sat, onaj šahovski sat, ono, da, naš, da, bum, da. Rekao sam, ajmo sad ti, brate. Ovo, i kako se zove, hoćemo da prelazimo odmah na duplo kolo. Ako mora. Ajde. Pa dobro, vidi. Šalim se, nije, sad je malo je, da. Poluuspešno kolo. Poluuspešno. Da. Pa dobro, ali zanimljivo. Vrlo zanimljivo kolo. Jest. Znaš kako, ja bi tu najradije da gledamo iz perspektive šta je ova nedelja pokazala za naredni period. Mm-hmm. Mislim da je to onako ono što ljude najviše zanima.
koje su tendencije i prosto kako, šta je to što su pokazali Zvezda i Partizan u ovoj nedelji, što možda im koristi ili da im ne koristi za naredni period, ovaj, kako u Euroligi, tako i u ABA ligi za kasnije. Hajde onda da krenemo od prve utakmice ovaj, koje su odigrali Partizan i Baskonija. Utakmica iz ugla Partizana koja je imala ogroman značaj za ove završne borbe i na kraju moj utisak posle utakmice je bio, a i pre utakmice mimo ta neka očekivanja, na kraju nije bilo tako, ali moj utisak je bio da Partizan nije napravio par onih onakvih izgubljenih lopti i promašenih zicara da bi bilo između 15 i 20 razlike za Partizan. Jedna, usudio bih se da kažem, od boljih Partizanovih igara ove sezone, kad se, mislim, od početka si vidio jasan game plan, vidio si dobru egzekuciju, vidio si ekipu koja je onako lepo zategnuta, spremna, ono što smo negde najavili da ne mora nužno odsustvo Ledeja da bude katastrofa po Partizan, da će da se zbiju redovi i eto, videli smo, recimo, ono što je malo uvežbavao trener Obradović na meču protiv FMP-a, ovaj, u tandemu Bruno Caboclo na 4 i Frank Kaminski na 5 i to je dalo na toj utakmici sjajne rezultate. Baskonija, s druge strane, rekli smo tim koji je u poslednjih par kola ima ubedljivo najveći ofanzivni rejting u Euroligi, međutim, s druge strane, tim koji, kako bih rekao, ono, da ne zvučim sad, ne znam, nija nešto pocenjivački, i mnogi to kažu, znaš, da su oni generalno ne laki za skautiranje, nego jednostavno nisu ni toliko polivalentni po pozicijama i sve ostalo, na neki način lakše se spremate za njih nego za neki Armani, kog god neko to nekom čudno zvučalo s obzirom na onaj raniji položaj Armanija na tabeli. Tako da, eto, videli smo taj neku Partizanovu igru i postavku meča koja je bila savršena i u svakom momentu kada je Partizan imao ono 9, 10, 11 razlike, kada je trebalo da ide na to da prelomi meč, krenu one serije promašenih zicera, onda krenu one suludo izgubljene lopte i sve ostalo, gde se u tim momentima ekipa Baskonije vraćala u život. Još jedna stavka koju bi dodao na ovaj neki uvodni deo priče je Mateo Šponjitka i njegova odbrana na Markusu Howardu. Posle dugo vremena je Partizan dobio jednu takvu defanzivnu partiju nekoga, ovaj, gde ono bukvalno sve vreme u telu ulazi u kontakt, naterao je Markusa Howarda, ne da se nervira, ali da ono žuri. Da žuri da što pre dođe do neke pozicije. Na kraju Howard dao 20 i koliko 6 poena, međutim ne baš najbolji procenti s jedne strane i što je najinteresantnije, nisam stigao da prebrojim sve, ali od tih 26 ja mislim da je 7 do 9 dao Ponjitki direktno. Ovo sve ostalo je bilo ili nešto u tranziciji ili kad se nešto preuzme, znači Ponjitki dao 7 do 9, od toga 3 su bila ona sa penala kada ga je folirao. Tako da, eto, to mi je ovako jedan isto od utisaka sa ove utakmice koji možda nije toliko pominjen. Jeste. Pa interesantna utakmica pre svega zbog toga što je, ja bih istakao energiju pre svega Partizana, mm-hmm, koja je bila od ono bukvalno od podbacivanja. Mislim, bila je sjajna energija i protiv Real Madrida i to je najveći plus sa kojim mogu da sa nekim optimizmom i sa ambicijama navijači gledaju na naredni period Partizana. Energija je bila sjajna od samog početka. Nemamo šta da se uvijamo. Energija u hali je isto bila sjajna. Da, znači, bila je prosto onako jedan onako pozitivni naboj, napon koji se prenosio na teren i ta sinergija je uspela da se ostvari između tribina i terena i nisam imao ni jednog trenutka utisak da Partizan može da izgubi utakmicu. Ja isto. Znači, okej, okay, ja jeste, spusti Baskonija, budu tu negde blizu, ali su non stop kaskali. Znači, non stop su kaskali, ni u jednom trenutku nisu uspeli da nametnu onaj svoj ritam u kontinuitetu tako duži vremenski period. Ni u jednom trenutku Baskonija nije uspela da zaliči da igra svoju utakmicu. Svoju utakmicu, da. Iako su pokušavali u momentima na silu, ono u nekim trojkama u tranziciji, yes, to sve. Partizan ima duše pomogao sa onim nekim izguljenim loptama. A dobro, ali to je neminovno u nekom trenutku. Sve vreme Partizanova koncentracija na defanzivnu tranziciju je bila na visokom nivou i ja sad moram jedan detalj da istaknem, Bruna Cabocla. Bruno Cabocla odigrao sjajnu utakmicu na poziciji 4, kasnije i kad ulazio Smajlegić peo se na poziciju 5, odradio je sjajan posao. Prva ona situacija je samo bila da nije stigao na Howardu da napravi faul iako je pokušavao, ali sve ostalo, ne znam ako nekog sad ne mrzi da gleda ponovo snimak te utakmice, koliko situacija je bilo gde je Bruno Caboclo pokupio ono igrača sa loptom u trčanju tranzicije i zaustavio loptu i zaustavio bez faula igru u tranziciji ekipe Baskonije. I taj detalj sam teo da istaknem iz prostog razloga što smo pričali o Bruno Caboclu, zašto nekad smo ne kritikovali, a smo isticali neke njegove greške u defanzivi i rekli smo ko je to minimum koji Caboclo mora uvek da donosi, zbog čega je on doveden, da u jednom periodu kada je bio u krizi to nije donosio, a sada hoću da istaknem te detalje gde je Caboclo te neke sitne stvari uradio
koje se ne, možda ni ne vide, možda ne upadnu nekome u oko, ali tim detaljima je pokazao ono da je all in, da je spreman, da je koncentrisan i to se odmah vidi. Onda sve ovo dalje što je radio sjajno napadački, samo nadogradnja na ono što je njegov minimum što mora uvijek da radi. Preuzimanje u odbrani i sve ostalo, mislim da je u tom nekom smislu, znači to opet je ona jedna situacija da nećemo da budemo Captain Obvious, ali ovo bi sve sad rekao da. I da je imao 4 poena i 5 da. Skokova. Jer bukvalno te neke detalje koje je uradio bitno su uticale na ovo da se nekako razmontira na neki način igra Baskonije i njihova ideja. Pa tu bih se ja odmah nadovezao na onu utakmicu Zvezde i Baskonije gde je Howard imao onu eksploziju u drugom poluvremenu i gde je bilo i pitanje od strane gledalaca i pričali smo generalno na tu temu kako ga zaustaviti. Sad, zaustaviti po znacima navodnika, zaustaviti ne mora biti bukvalno zaustaviti da on da 6 poena. Zaustaviti može biti ovo što je uradio Partizan, da on ispuni neku skorersku kvotu, ali iz višeg volumena i da ti koševi dolaze u trenucima kada nije toliko bitno za sam tok utakmice i da se slomi utakmica. Jel? A upravo to su stvari, sad si pomenuo tu koncentraciju u defanzivnoj tranziciji, to je jedna od stvari koju smo tad pričali, znači da prosto gde ga kupiš. Znači tako to je jako bitna stvar. On je genijalni lider, kupiš ga pre centra. Kupiš ga kogod. Da. Znači, ako nije njegov igrač tu, kupi ga neko drugi. Forsiraš ga non stop na stvari koje njemu nisu prijatne. Znači, forsiraš ga na prodor. Da li on ima ono dobru kolekciju floatera, završnica? Ima. Ali opet to nije ono za šta on živi. To nije ono od čega on živi i ono što mu daje samopouzdanje kako utakmica odmiče. Tu bih se nadovezao na ovo što si rekao od samog početka utakmice. Nije dobro... Nije na pravi način Baskonija ušla u utakmicu, ali je to bilo isto tako i velikim delom prouzrokovano dobrom odbranom Partizana i koncentracijom. Sad, gde su oni tu napravili grešku? Oni su preterano tražili te pozicije za Howarda mimo samog toka utakmice. Znači, nije imao te jasne situacije, nije imao dobre izlaze iz blokova zbog sjajne odbrane Ponitke, zbog generalno koncentracije Partizana na njega, ali on i dalje forsirao. Znači, ne ono njegovo kada daje nemoguće šuteve, nego bukvalno je na silu tražio taj svoj šut na početku, pa je onda ispao iz ritma, pa posle izmijen, posle se on vratio, nije ništa sporno, ali je već u startu loše otvorio utakmicu za Baskoniju, nisu imali tu alternativu na njihove inicijalne želje. Znači, njihova inicijalna želja je bila definitivno da Howard otvori utakmicu sa trojkama, sa prodorom, šta god, i oni su išli to mimo protokola da je Partizan za to bio spreman i nisu imali rešenje. I to je ta stvar, ne moramo ništa da uvijamo. Objektivno je Baskonija ekipa koja je, da kažemo... Pa nema polivalentne pojedince, pa, versatilne ono što mi pričamo. Pa... Oni su ekipa koja je u najboljem slučaju dvodimenzionalna, ali to rade na vrhunski način. Tako znači, je. Oni rade stvari koje su proste, stvari koje su onako... da kažemo neka košarka koja nije toliko taktički kompleksna, ali radi na vrhunski način. Tako je. I to je to, i nije to ništa ni ružno ni loše, jednostavno ljudi tako igraju. To je to. Znači oni nemaju tu vrstu... Imaju svoju vrstu identiteta, tako je. U skladu sa svojim finansijskim mogućnostima. Lopta, šiba, levo, desno, šutira se dosta, trči se dosta, pegla se jaka odbrana. Ide se na ofanzivni skok. Tako je, i što to je Partizan to. Sve limitirao manje više na ovoj tekmici. I možda je malo kasnije ušao Moneke nego što je trebalo, jer je tu, nije imala Baskonija na odgovor energetski na Partizan, jer Partizan je sjajno ušao energetski utakmicu, a Baskonija falio je tu Moneke da uđe, onda poslije kad je ušao nikako nije uhvatio taj ritam, jer je već Partizan imao zamajac dobar. I ne samo to, nego je Partizan bio spreman za Monekea. I to je istina, ono što smo pričali ranije za Monekea, kako je utisak da možda ne bi mogao sa svojim stilom igre da igra u Partizanu i u Zvezdi možda. Videli smo Partizan od starta ga je usmeravao sve vreme u levu stranu. Nisu mu dali u desno što je njegov forte i jednostavno Moneke nije imao mnogo tih rešenja u situacijama 1 na 1 kad napadano driblingom sa topa, jer sve vreme, posebno par onih postava kad ga je Kaminski uzeo, Kaminski ga on najizraženije usmeravao u levu stranu i Moneke tu nije uspeo da se snađe u tim situacijama. A početak Partizana, isto spreman Kocar u dropu, Kaminski ono, u pick and popu non stop ispogađa one šuteve. Svaki put kad bi Baskonija krenula posle da preuzima, kad je ušao Moneke, odmah Kaminski dole na niski post. Bilo koja vrsta preuzimanja Partizan je to dobro kažnjavu, jednostavno nisu dozvoljavali ekipi Baskonije šta god da je probala da promenja, da se prilagodi, Partizan je imao pravi odgovor i pravo rešenje. Na konto ovog rostera Baskonije o kojem smo malo čas pričali, koji nije toliko versatilan. E, onda je trener Duško Ivanović probao sa višom petorkom početkom druge četvrtine. Tiodor je bio na jedan i čekaj, baš sam zapisao petorku. Bio je Tiodor na jedan,
Dani Dijes, Rogavopulo smo neke Kostelo. Probali su za tom visokom petorkom da ispariraju Partizanu sa svim tim stvarima da mogu da preuzeti. Ali to je kašnjenje, ali to je pa, kašnjenje pa to, plus ta petorka nije kreativna i ne mogu tako da igraju svoju igru. Tako je, upravo zbog toga kažem. I onda nisu mogli napadački ništa tu da urade. A to ono što ja teo da kažem, od početka utakmice je trener Obradović bio taj koji je, da kažemo žargonski rečeno, prvi zadavao udarce. Jest, i trenera Ivanovića se prilagođava i to je nekako meni odlika cele utakmice, ali kažem, to ono što stalno ističemo kad pričamo tipo Armaniju, zašto ne leži Partizanu kao protivnik, Baskonje upravo nema tu versatilnost, nema takav igrački kadar da može tako lako da se prilagodi, znači posebno na gostujućem terenu, da tako kažem, u ovakvim situacijama. Opet, onaj segment koji smo negde pominjali često, a sada i trener Obradović istakao, Partizan je u Beogradu. Ima vremena za trening, ima vremena za pripremu. I to je na utakmici protiv Baskonije bilo više nego izraženo, znaš. Uz celu atmosferu, uz ceo taj neki ambijent na tribinama koji je onako bio od pre početka utakmice na visokom nivou, baš onako nekako se sve to lepo sjedinilo. Kažem, da Partizan nije promašivao one zicere i one onakve izgubne lopte koje su davale ekipi Baskonije kontranapade, ja mislim da bi to bila komotna pobeda. Na kraju su uvukla nervoza usled onih poraza od Bajerna, Virtusa naravno, i sve. Svi su ušli u nervozu, to znaš, uvek ali tako bude. Što ti kažeš, da. Ja sam sve vreme imao utisak da ne može izgubiti Partizan taj meč. Ti negde kad kreneš tako da tražiš odgovor na igru ili na postavu protivničkog trenera, to je negde u nekom kontekstu legitimno, zato što prosto, ali kad je to toliko krpljenje jedne stvari, a ono bukvalno drugu stvar potpuno zapostaviš, kao što je napad, u tom slučaju kreativnost u napadu, ti onda ulaziš u ono nepoznato polje, ok, ti ćeš možda da ispaliraš fizički bolje, telima ćeš da ispaliraš, ali izlaziš iz svog sistema, izlaziš iz svoje igre, iz svoje filozofije i onda bukvalno u tim trenucima mislim da u napadu ne možeš ni da budeš siguran šta možeš da očekuješ. Znaš, jer ipak je tu i Teodor, nije tu ni toliko dugo, niti on u nekoj formi da može da kažeš da može on sad da pokrije četiri manje kreativne igrača na terenu, a Partizan je zatvorio energetski Moneke, a zatvorio mu stranu. Pazi. I ko će tu onda da iskreira? Partizan je prešao posle i na onu nižu postavu sa Kaboklom na pet i sa četiri beka, gde je Naneli čuvao Monekea. Naneli koji opet u određenim fazama meča sve vreme napadao Howarda, dole s niskog posta, a trener Ivanović je kada ta petorka koja je bila visoka, nekreativna, kasnije je probao sa tri playa, bili su zajedno i Theodore i Miller McIntyre i Howard na terenu, znaš, pa čak ni to možda nije dalo neke rezultate, znaš. Non stop si iza i ti sad možda će da da rezultat, ali si već u minusu. Partizan jednog trenutka, iako su bili određeni padovi koji su približili utakmicu, nije pao toliko da ti sad uđeš u potpuno egal utakmicu i samim tim kaskaš. Znači, kaskaš 6, kaskaš 10, 12, nije bitno. Jednostavno, nijednog trenutka ti ne kontrolišaš utakmicu i onda se nadaš nekom kiksu, nadaš se prosto da će protivnik... Nadaš se ovome što Partizan hoće da radi, ne izgubljene lopte ali, i to. Ali nije dovoljno. Previše su imali kontrolu tokom prevelikog tako dela meča da bi sad dve, tri greške dovele do toga da ekipa izgubi utakmicu. Pa probali su na kraju krajeva i onda na kraju je... Mislim, ne samo na kraju, i u određenim ranijim fazama meča Moneke praktično branio Pantera na jedan, da. Formalno, jer je Panter bio na lopti sve vreme u kreaciji i organizaciji. Moneke branio inicijalno Pantera da bi mogli da preuzimaju, pa su radili onaj triple switch u nekim situacijama, onda na kraju su krenuli i triple switch, pa idu u onaj next, i negde su tu završavali na ponjitki rotaciju, išli su na Nana u korner, i verovatno i to bio neki koncepcijski rizik da pod znacima da ih pobedi Ponjitka. Ponjitka on jednu promašio, onda onu drugu hrabro uzeo u celoj toj situaciji, kažem hrabro usled cele sezone, jel? I pogodio je komotno tu trojku, tako da je kaznio te pokušaje hazarderstva. Da. Baskonije. Znaš kako, ja to gledam ovako. To je prosto situacija u kojoj nalad igraš treba da šutne. Naravno. Uvek je bolje da je šutne i promaš nego da ne šutne. Normalno. I hvala Bogu, Partizan takvu filozofiju ima sa trenerom Obradovićem od samog početka, gde su uglavnom skoro svi u petorci šuteri. To je stvar koju možemo malo da iskočimo iz ove utakmice, pričamo generalno o košarkaškoj taktici u napadu, što je meni interesantno. Znači, kad pričamo o tom filozofiji i pričali smo od početka podcasta o tome sa više ball handlera, sa više šutera, zbog čega je to bitno, brate? Znači, bitno je zbog toga što šta kad se desi ta posljednja rotacija, brate?
Eto, to je ključ koji ono, pričam, nebitno sad tu neki momak ovaj sad sa mnom malo radi, pomoći onda pričamo o košarci, ovaj postavljamo neke teme i sad ta tema je meni jako zanimljiva. Da li ti možeš, bez obzira da si najveći mastermind košarkaški, da garantuješ na kom igraču će završi lopta? Znači da ga, u svakom napadu. Ok, ako ćeš ti sad isforsiraš, pa će, ne znam, kroz steger, pa i čak i kroz taj steger ti ne znaš kako će odbrana da reaguje, da li će možda trojica na jednog da odu i ostaće sam neko drugi. Evo ti najbolji primjer sa prve utakmice Baskonija Partizan, da je Partizan na neki način, ne naravno da je pustio planski šut, ali u toj rotaciji su završili da Cody Miller McIntyre šutne onu trojku na kraju koju je promašio, ali onda mu neke pokupio loptu na ofanzivnom skoku i donao pobedu sa bacanjima. I zbog toga je bitno i trener Obradović to priča, ja mislim, od konferencija do klinika na svakom onom mestu, koliko je bitno da svi igrači budu opasni po košu. Tako je. Jer ti ne možeš da garantuješ, lopta je završena na ponitki, lopta bi završena nekom na smaj, nije bitno na kome, u tim trenucima na njemu. Okej, okay, koncepcijski rizik Baskonije, sve razumem, ali nije ponitka igrač koji ne može da pogodi, ali bi problem bio za Partizan da on jeste igrač koji ne može da pogodi. Znači, kada ti na tom nivou košarke je stvarno mnogo bitno i to je nešto što mladi igrači trebaju da shvate ako žele da igraju košarku na visokom nivou. Ne može lopta da završi na tebi, a da mi svi ono budemo u fazonu, nema od toga ništa, ovo mora ili da je prosledi ili će da baci bombu, jednom od 10 će da pogodi. Znači, ti moraš da budeš sposoban da pogodiš taj šut, jer ta sposobnost da pogodiš taj šut, isto kao što možemo pričamo i u odbrani u drugom smeru, te omogućava ti da budeš na terenu u važnim trenucima. Jer nemaš ti taj luksus kad igraš protiv vrhunske ekipe, igra se za prolaz u play-in, da ti sad ono kao on će da odigra dobro odbrano, u napadu igrač manje, pa ostavit će ga samog i bit će posle problem. I zato je ta filozofija, ok, ove godine Partizan nema taj protok, pričali smo o tome 1000 puta, ali je i dalje, i sad kad kaže Hezonja to da niko ne želi Partizan i u play-inu i eventualnom play-offu kasnije ako prođu, je upravo ta opasnost koja je konstantna. Znači, nema tog ritma do kraja, nema tog protoka, nema tog samopouzdanja kao što je bilo prošle sezone, ali i dalje ima ogromne opasnosti za protivnika u svakom trenutku kad Partizan izvede petorku na teren. Znači, nema igrača koji ne može da pogodi za tri. Nema igrača koji nije sposoban da generalno opasan za koš. Znači, to što je radio Partizan sa kao dve petice, dve četvorke, ovaj na četiri, na pet, kako god to neko hoće da gleda sa Kaboklom i Kaminskim, on je sa Popom pravio problem. Znači, non stop Pop Kaminskog, Pop Kabokla. Non stop, pop. Ako jedan ide na Pop, drugi ide na Sil, ako može, ako ne može, samo opet raširi. I ta specifična mogućnost da ti oni daju trojku, da ako se desi rotacija, da pogodi neko drugi, to je ono što, bez obzira, kažem, na tu formu koja nije na nivou koju bi voli navijači Partizana, i naravno ljudi iz Partizana da bude, opet su opasni. Niko neće doći i reći, znaš šta, mi ne plašimo se u petorki u kojoj su, ne znam, ono, Naneli, Panter, jer ti možda izvedeš na teren pet igrača bukvalno, koji su svi 2 metra, svi mogu da pogode za tri i sad, znaš, ako u toj jednoj utakmici klikne... Evo ti dva primjera, znači pomenuli smo trojku ponitke i sad ti da uzmeš sad, ako je to stvarno bio koncepcijski rizik planski, to ne znamo, naravno možemo da pretpostavljamo, ako to jeste bio, da kažeš, sve logično određeno, najlogičnije iz ugla cijele sezone, gde znaš da ponitka možda malo ima poljedano samopouzdanje, najlogičnije da završiš rotaciju na njemu i da rotiraš u korner na Nanelija za potencijalni ekstra pas, da to sprečiš, a kao da rizikuješ da ponitka šutne i promaši. Posledno što on u prvu promašio, još veća logika da i drugu. Međutim, zato sam istakao taj detalj, ponitka je ono, komotno, nijednom trenutku delovao da je ono, se nešto stego ili nešto i pogodio je vrlo, iz tog ugla mi je vrlo bitan trenutak meča da on pogodio tu trojku. I za njega i za Partizan za budućnost, ne samo za tu utakmicu, nego za generalno naredni period, jer on ove godine maši zicara, neverovatno, i sve, onako tu je non stop, pričali smo već dobra energija, dobra odbrana, dobro utrčavanje, sve u redu. Da mu da neko samopouzdanje za naredni period, on može biti jako bitan igrač Partizana. I teo sam još jedan detalj koji sam zaboravio, usput sam zaboravio. Sad, teo sam i je pobežem i mislim. Pa ne, ali ta petorka, evo ja sad vidim ko je tačno, da, to je petorka, recimo u jednom trenutku je bila Panter, Dožer, Naneli, Kaboko, Kaminski i posle ponitka umesto Dožera. Teo sam Dožera da istaknem, znači koji je u lošoj formi, koji je imao dosta problema u prethodnom periodu, koji je opet na kraju to rešio meč. Našao je hrabrost i napravio jedan hezi i naciljao, bukvalno i pogodio onaj neki polufloater. Znaš, tako da to mi drugi taj neki detalj koji sam teo da istaknem, dva igrača koje, da kažeš, nisu u nekom fenomenalnom ritmu, koji su odradili velike stvari sa tim pogocima u važnim momentima meča. Ali eto, upravo ja mislim da je glavna
stvar zbog čega je to moguće, su, je ta versatilnost Partizana visinska i u smislu skillseta, znači tako veštine je, igrača koja omogućava te kombinacije. Da u svakom trenutku igrač koji je, ne znam, nominalno dva na terenu, možda čuva četiri, ako je laka petica može i na pet, možda budeš u switchu. Mislim da su to stvari i možda neka taktička rešenja koja trener Obradović možda i čuva za kasniji deo kada se uđe, a ja verujem da će Partizan ući u play-in. Znaš, jer svašta tu može da se napravi interesantno sa tim petorkama. Brate, kako kažeš ovo skill set i ovo sve, da. Si gledao ti Američkog Ninja 1? Vlado! Kakav prozor? Kakav krovni prozor je otvorio, brate, ono... Brate, najjača rečenica kad Black Star Ninja kaže he possess great skills. Znaš, ono, reci da nije to... No. Gledao sam jednog, a nije, ne sam gledao tog Američkog Ninja, gledao sam nekog... Nisi gledao Američkog Ninja 1? Nisam. A nemoj, brate, izbaci ga iz studija, Vlado. Brate, over and out, brate, dečko, letiš iz studija. Gledao sam možda... Pet, nije uopšte, nije, je li Dudikov glumio? Michael Dudikov. Ali nije pa to je najbolji glupi film na svetu. Je. Gledao sam onaj jedan kad uči neko klinca, ti imao sam na kaseti, nešto, ne mogu se, klinca uči pa on na kraju, ne znam, nigde probijaju, ostalo mi u glavi da kod neke ribe ga pita, hoćeš, ne znam, ribu ili piletinu, brate, na početku filma, to mi ostalo u glavi, ne, brate, ne znam zašto. Ti moraš prvi ljudi da pogledaš. A imao sam na kaseti taj film, ne mislim, Američki Ninja 5, sad slagat ću to neki to tako. Na kraju već ono, to ono, i to sam gledao, a Američki Ninja 1 nikad nisam gledao. To je, bre, najbolji i ono nerealni film. Ne volim ninja, brate, ja volim samuraje, brate. Ja recimo, ninja su plaćenici, brate. Ja kao klinac nikad nisam voleo ovaj, da nisam gledao ove science fiction filmove, to me nikad nije privlačilo. Ja jedno što sam, ne znam sad da li se Terminator smatra science ako fiction. Ako ne, brate. Eto, znači to je... Pa ne šta znam, se smatra ne, ako se... Nisam stručnjak. Ako se... Pa ne znam da li je akcija, da li je, znaš, science fiction, da li je top, znaš, ne, ono. Sad ćeš da kažeš da nisi gledao Terminatora. A ja, čuj, jok, ti si gledao. A ja nisam gledao prvi deo. Ma nema me zezati. To, mislim, Terminator mi je verovatno jedan od retkih filmova gde je drugi deo bolji od prvog dela. Da, ali nisam možda gledao prvi. Pa i to bi trebalo ga. A prvi deo za godinu kad je napravljen i izašao je brutalan bio. Da. Znaš, ono, i mnogo je više scary nego drugi deo. Ove, s jedne strane, a sa druge strane, kažem ti, Američki Ninja 1, da. Ono, mislim, sad kad gledaš ove vremenske razdaljine i ko uzme sada gleda neko mlađi, oto će kada, daj bre, šta ove, dobro, ali, brate, ono, ono vreme... Znači... Ja sam odrastao na Jean-Claude Van Damme, brate, da. Celog života, pritom... sve filmove njegove sam gledao da, kao klinac, da, ja brate. Isto, ja isto, ovaj, kako se zove, pritom, ono, kombinacija muzike i svega toga, brate, taj film moraš da gledaš. Nemoj mi dolađeš, brate, u studio sledeće nedelje ako ne pogledaš. Ne, izvinjam se. Moja, znaš, ono kao, igrački, da, ono kao, ne, kao ja sam, moja greška, brate, kao, da. Kao ja sam, coach. Da, pravimo ne, specijalno. Ja sam coach. Gde ti je, brate, onaj, daj onaj mač. Šta, jesi ti gledao posljednjeg samuraja, brate? Jes. Ajde, dobro. Jes. Onda okej. Okay. Jes, kako se zove, šta ti je, brate? A Shogun ovaj, ima ovaj novi Shogun, si gledao ti, Vlado? Sve brate? Novo, Vira novo. Sam da hvale, brate. Gledam samo ninja. E, samo samuraji, brate. Ja, samuraji su časni ratnici, Bushido i to sve. Imam i knjigu i sve to. A ninja su plaćenici, brate. Znaš to, valjda? Pa da, ali... Ne, ne, samo samuraji, brate. Ali, brate, ovaj nije plaćenik. Dudikov nije. On je, on njega kako naučio... Amerikanaca nije plaćenik? On je čuvao čast, on je čuvao čast koda, znaš, ono. I to, tako da, ovaj... Brate, pogledajte taj film, pa posle dođi da priča. Ajmo se vratim na košarku, brate. Da se vratim mi na košarku, brate, ja ne... Da, moram malo. Ovaj, Partizan Baskonja, dakle, manje više smo sve rekli, to da napomenemo možda još taj tandem Kaboklo Kaminski, koji je odradio odličan posao na utakmici ovaj, na oba dela terena, posebno Kaboklo, kad kažemo na oba dela terena, jer je i defanzivno odradio sjajan posao. I ono što je takođe bitno istaći za Kabokla, u svakom, manje više u svakom momentu kada je Baskonja krenuo da preuzima, Kaboklo je bio agresivan na ofanzivnom skoku, počistio je neke promašaje u momentima kada je bio u miss meču. Jeste. I, ovaj, i zato to hoću da istaknem, jer kažem, Kaboklo u ovom periodu kada nije bio u dobrom ritmu, ja sam najviše zamerao Kaboklo, što nije donosio taj neki minimum koji on mora da donese zbog čega je doveden, a ovo sve ostalo, kao da pogađa šuteve, ne pogađa šuteve, daje poene, to je sve dodatak na ono što je on trebao da donese, razumeš? Pa ja moći kao da ga je rasteretila donekle petorka zajedno sa Kaminskim. Mm-hmm. Ne znam tačno u čemu je tajna. Pa da, možda da je, znaš, kao Kaminski je primarna opcija iz pick and popa, da. Pa kao ja sam tu da ono, šta još treba dodatno, da možda nije bilo preveliko opterećenje na njemu, a opet s druge strane, znaš, jedan i drugi su imali veću minutažu sada u manjoj toj rotaciji, Smajlegić nije uspeo da uhvati neki dobar ritam na toj utakmici, tako da dosta zavisilo od njih dvojice, znaš, plus je Šeto, često i Kaboklo išao to i na pet u momentima
kada igra na snižnom petorkom i kada je ušao Smajlagić, ovaj, tako da, znaš, ono, nemam pojma. Nekako dobro to delovalo. Dobro delovalo u utakmici protiv Reala manje pa više. Pa da, zato što je, i tu bih ovaj, napomenuo stvar koju mi često pominjamo, da je Partizan imao tu hitnost ovaj, u obe utakmice. Jest. Na terenu osjećalo se da su u utakmici, da su u koncentraciji, da nema ono labavo. Znači, ništa nije bilo labavo. Tako je. Znači, ok, protiv Real Madrida pričat ćemo o toj utakmici, drugo poluvreme desilo se što se desilo, odnosno Real Madrid je vrhunska ekipa i to je to. Ali mislim da, nema, da imaju izuzetno razloga navijači Partizana da budu optimistični posle ove dve utakmice. Samo ono što je meni ove sezone generalno znak pitanja, ovaj, što ja ono kad pričam tu s nekim ljudima, ja im kažem, reko, ja ono iz ugla ovih nekih timova, ne treba Partizan da strahuje ono od nekih protivnika, koliko god to naš u javnosti delovalo, da ne znam, ovo je fenomenalno, jednostavno Partizan je zapravo često sebi bio najveći protivnik ove sezone, baš iz ovih stvari. Ne, ja ti, sa ovim pristupom nema zime, brat. Ja sam čak i prvi utakmice realno... Može se dobije, može se izgubi, ja, ali će biti dobro. Baš pričali smo tamo i posle utakmice, ja kažem, znači, nikog ne treba da zavara ovo protiv Baskonije, baš iz razloga što Baskonija nije tako polivalentna ekipa i, znaš, on ne može da prenese što što igramo protiv Baskonije na utakmicu s Armanijem, na primer, baš iz tog razloga. Ali taj pristup i to sve, ja sam rekao, znači meč sa Realom, ja mislim da Partizan ima šanse protiv Reala, posebno još kada je stigla informacija da neće igrati ova trojica šampiona, ovih trojica macana, ovaj, ja sam tu, i ono, skroz mi bilo realno, Partizan može dobije tu utakmicu, ovaj, i na kraju se to ispostavilo, tri žute minute i ode sve, dovoljno. Ali, više, ta stvar, recimo, što si pomenuo, način utakmica Baskonija Real, ta vrsta hitnosti, pozitivne nervoze, tenzije, ona mora da bude uvek prisutna. Ne mora uvek na isti način da se, kanališe, da. Tako je, kroz utakmicu. Na nekoj utakmici ta hitnost nam treba za nešto, na drugoj utakmici su druge stvari u fokusu, ali mora uvek da postoji. Jer Partizan, mislim da najveći problem ove sezone što je u mnogim utakmicama, pogotovo na gostima, nije imao tu vrstu hitnosti. Ima tu kvaliteta napadačkog, ovo što smo pominjali, sve to i dalje stoji, ali bez te tenzije, nervoze dovoljne, pozitivno naravno. Možda je najbolji katalizator toga bio zapravo ova... Pauza. Ne, nego ovaj, kako se, ova odbrana Ponitke na Howardu. Da. Način da. Njegove odbrane. Znači, a jer od početka krenuo da promašuje, to ti daje samopouzdanje, svi počnu da veruju više. Doneo Partizan, znaš, ono, Partizan često ove zone nije imao tu, ono što pričamo stvarno, ne može da imaš 12 ne. Bibliotekara u ekipi, da su svi fini, kravata, ono, prsluk i to sve. On je donao, da kažeš, tu, ono, non stop u telu, donao je tu neku vrstu, znaš, da unervozi Howarda, da unervozi ekipu, tom nekom agresivnom odbranu. I dao je rezultat. I dao je rezultat. I onda to automatski galvanizuje celu ekipu. Tako je, baš to. To ono, recimo, onaj efekat koji Crvena zvezda ima od Branka Lazića kada igra. Znaš, i to ono što je Partizanu falilo i što je Ponitka na toj utakmici donao. Na, tako da, ovaj... Slažim se. Ono što još hoću da kažem, interesantno mi je bilo, znaš, ovaj, kad pomenuo sam ono na kojem ono, bilo na Efesu, da je bio Jordi Villacampa na utakmici. Sad ima neko drugi. Ima, brate, znači, prvo ajde, na utakmici protiv Reala, verovali ne, bio je Laurent Foirest. E. Da, znači, znaš, ono, me to, ono... On radi nešto kao komentator ili tako. Ja ne znam, čak ono u Metropolitanu da je on bio, nasledio je, ne znam sad da li još uvek, ali je bio, mislim, bio je pomoćnik Vansanu Koleu, pa je Kole, pošto je olimpijska godina, ne može da vodi klub, po slovu ugovora, ja mislim da ga on bio zamenjal, sad ne znam, menjali su oni trenere posle i to sve. Uglavnom, znači, kad sam vidio Lorana Foresta, vrate, znači, ono, znači, ono, najčudniji likovi koji možeš da vidiš, ono, na tako nekoj dinice. Dosta se priča o tome, o hajpu, ono, koliko dolazi stranaca, a kad vidiš tako neke sportiste iz 90-ih koji dođu, koji nisu toliko možda, znaš, ipak ono koji su gledali Euroligu 90-ih, Foresta. Levoruk, je li tako bio? Levoruk, da, ono, kosica. On igra za reprezentaciju, mislim. Za reprezentaciju, sve, da. Sećam znaš, se. Znaš, i ono, debiju Nikaha i Ortez i to sve. Ortez mi nekako u glavi, kad njega pomeneš, Ortez mi u glavi bude. I on u Baskoni, bre. Mustafa Sonko, da. Sa onim čarapama, vrat. On je i u Baskoni igrao, Forest, koliko se sećam, da, jest. Ovaj, tako da, znaš, oni, ne znam, na toj prvi utakmici su bili, ne znam, Ratko Rudić, Igor Milanović, Neđa Jovanović. Ja vidio sam da je nešto promovisao Rudić, jeste, da neku knjigu, ali tako? I dokumentarac, da. Ovaj, Neđu. A? Negde sam skoro prošao bio u Knezu, pored njega, koliki čovek, brate. Jesu, brate. Da, Neđu, da. A on još bio srednji bek, znači, jeste. Nije on bio, ne znam, ono, pivot tako, ili... Znaš, tako da, ne znam, ono, baš onako bilo interesantnih likova na ove dve utakmice, ono, Damir Čakar, recimo, i tako to. Znaš, onako, baš neobično mi da vidiš, znaš, ono, te ljudi iz 90-ih koji su igrali i to sve, ono...
ulice ne zaboravljaju. Da, Ratka Rudića stvarno da. Baš ono dugo nisam imao prilike da vidim. I ovaj, ali kažem, pričao je trener Obradović da je bio na toj promociji i pričao na konferenciji, čak i pominjao neke stvari o kojima Ratko Rudić pričao, ovaj, tako da onako baš... Meni je iskreno to najlepša stvar u celom tom filmu i Evrolige i utakmice velike i ovaj, ti ljudi i sportisti, pogotovo ti koji su ono nama koji volimo da pratimo svaki đavo, ovaj, interesantni, znaš, meni je to najbolji deo svega. Da, toga. Da, da. Pa... Znaš, ono, taj hype kad dolaze neki ono random stranci da se slikaju, taj deo mi nešto... Nisam ja nešto sad. Znaš, okay, ali kad je... tako dođu, ono, ne znam, pravi sportisti koji, da. Ovaj, to mi je top. Znaš, ima dosta ovih bilo neki bivši igrača koji sad, ne znam, NBA scouti i to sve, znaš, koji su redovno. Koji moraju da. Zbog posla to tako da je, budu. Tako je, da. Ali kad dođu tako ljudi da bi došli jer misle da je to nešto što je vredno dolaska, to je strašno. To ti kažem, znaš, jednako baš mi ono, to bi ovako interesantan detalj, znaš. Posebno Forest, znaš, ono. Mislim, ne prepoznaje ga mnogo ljudi u hali i to pa sve. Da, pa verujem da si jedan od ređih koji ga je prepoznao. Koji dođu, ili dalje šta fura, ono, znaš, ono, da, frizuricu, sve. Isto, da, sve isto. Znaš, onda kad vidiš te ljudi, ono, snimaju kao nešto po hali, ne. Znaš, ono, nevjerovatno, znaš, ono, gledaš ih jednom trenutku u života i gledaš, ne. Ono, ti u njih gledaš, onda vidiš, znaš, oni dolaze u utakmicu i kao snimaju, ne. Ali, eto, cool, to mi je cool detalj bio. Hoćemo da prelazimo na Zvezda Panathinaikos, pa da se posle vraćamo ili da spajamo? Ajde spojimo. Ajde spojimo. Partizan Real, kako se zove, rekli smo, faktor neigranja ove trojice majstora iz Reala, ovaj, je onako bio veliki faktor, plus Musa koji je imao taj neki stomačni virus u Berlinu i na kraju odigrao nekih 8-9 minuta na toj utakmici. Međutim, meni je bila dobra utakmica. Bila je top utakmica. Brate, znači, iako je bilo mnogo promašaja i sve to, mali rezultat, ali pa takav neki... Pa nećemo valjda mi da budemo ti koji utakmicu gledaju kroz pogotke ili promašaje. Naravno. Ja sam napisao čak na Twitteru, prvo poluvreme mi je bilo možda utakmica sezone. Meni je bila vrhunska utakmica. Takav ono neki žargonski rečeno fight. Dobro, bro, intenzitet je bio... To je takav intenzitet bio na početku. Preko televizora osjetiš da je kokanje, da je nervoza, tako da je... Tako je, tako je. Ali ima nešto ali, bolje. Ali ne ona negativna nervoza, ne, znaš, brate, ono, nego ono... Ne, brate, prvo tuča, ali ne mislim tuča, brate, pesmom u glavu, nego tuča pozitivno, sportska nervoza, jednima i drugima, vidiš da je ono kao malo taj neki dodatni rivalitet. Ono što se desilo prošle godine, mi se čini da je ovu utakmicu preneto na onaj pravi način kako treba da bude preneto kao da. Dodatni neki, a da ne ode u neku... Da ne ode u neku, ne, da. Ne, da, ne, znači da. Nije otiš, naravno, jabusele, brate, ali to je dobio sve normalno. Dobio jače zvižduke i to je to. I treba da dobio. Naravno, pa naravno. Pričali smo o tome u podcastu da treba publika da bude tako malo je. Neprijateljski pa ne, nastrojena. Pa, to, pa to, su sve, to su sve posledice nečega što dešava na terenu, pa samo ne treba da idu u ekstreme, naravno. A ja mislim da nije išlo u ekstreme. Nije, zvižduci samo jači i to je to. I treba da bude pritisak, ali kažem ti, meni je... Ali jabusele je bio vrlo koncentrisan i kao da mu je to, znaš... Dodatno, ko za Baksuza, znaš ono, umjesto da ga poremeti, on mu dao još ono... Ali on je ta glava. Dade one dve trojke, mislim. On je ta glava, znaš, njega je to, znaš, ono, isto povuklo da bude, ono, maksimalno koncentrisan, znaš. I pre utakmice bio neki snimak, sam video da mu igrači pevaju, kao, znaš, ono, kad se izlazi na teren. Znači, oni su se spremili za to, znaš. Jesu spremili. Tako da, ovaj, znali su. Ali imam šta gore, tako, mislim, znam ja da on možda pogodi za tri poena, ali u drugom poluvremenu, tim trenucima, opet je utakmica u tom ritmu išla i on cepne, znaš, ono, za tebe kao protivnika, koliko je to iritantno. Ne samo da je pogodio s tom sigurnošću da pogodi, znaš. Ne samo da je, ovaj, pogodio te važne šuteve, nego u svim trenucima kada je trener Obradović pokušavao da spusti petorku, da igra s nižom petorkom, Real je odmah imao counter sa Jabusele, ide dole i sve je izrešavao s niskog posta. Nije to bilo mnogo situacija. Igro je vrhunsku utakmicu. Ali jednostavno nije dozvoljavao treneru Obradoviću da ostavlja te niže petorke u dužim vremenskim periodima na terenu, jer jednostavno Real odmah preko njega imao spreman odgovor. Pa, znaš kako, dobio je u nekom mom gledanju na njega kao igrača plus kod mene, ovaj, što je stvarno je na onaj pravi igrački način izneo i tu atmosferu i pritisak i baš je ono, ima, ja mislim da tu uvek budu dva ekstrema. Ili se igrač slomi, ili igrač on odigra naš ono, brate, utakmicu života. Nije on sad statistički poenim odigra utakmicu života, ali, brate, baš ali u važnim trenucima za Real. Da. Radio je sve, oni su počeli drugo poluvreme sa njim umesto sa Dekom. Mm-hmm. I stvarno je bio pravo rešenje trenera, znaš. A kad si pomenuo Deka, brate, Dek opet važan faktor, iako nije imao sad toliko neki veliki usage rate na ovoj utakmici, međutim... Ma bre, faktor je uvijek. Brate, znači, gledao sam... To su ti igrači, bre. Ja nisam bolji tajming za utrčavanje video u životu, majke mi. Znači,
ono, šalio sam sa drugarom, da uzme neko bagerom ovako da gura, ne znam, Jabusele izvan hale, Dek bi u pravom trenutku utrčao i možda mu ostavi loptu da ne iznese loptu iz hale. Znači, on je 3 ili 4 puta napravio one katove, znači, ne može savršeniji trenutak. Da je krenuo pola sekunde ranije ili pola sekunde kasnije, ne, izgubili bi loptu, fazan je. Pa i onaj koš faul što je dao, mislim. Ono, da, ono. Ali to su stvari koje takvi igrači ti nekako logično daju. Znači, ono, kao, mislim, slučajno, jel, jeste naravno donekle, ali ne bude uvek slučajno, jel, ti neki isti igrači tako pogađaju bitne poene, teške koševe u važnim trenucima, dobro, to je bilo u prvom povremenu, ali svejedno, strašan igrač, brate. Pričali smo već o to, ja ste rekao da meni je najomiljenijih evroligaških igrača, znam da ljudima, ono, ne, sad... To je zbog ove vaše La Fama Blanka, brate, frizure. Brate. Da, a nije više La Fama Blanka. A nije više skroz, a malo ga je, ima, sad, malet, kako sad je to malo, zovu ovi... Sad je malo prešao, oni Kampaco su isprali isti fazon. Ovaj kako se zove. Ali ja ga tako vidim, ono, oni da se ošiše, ja ga vidim doživotno sa... Da, ali kaže da je dobar lik ovako, znaš, baš sam se i ranije respektivao i to sve, i ovaj, ali kažem ti, ja volim te igrače koji, ono, ćute, tuku se, primaju udarce i ćute. Ako treba, ono, da uleće, uleće, ko što je uletao prošle godine na utakmici protiv Partizana, znaš, ja bi uvek volao takvi igrače imam u svom timu, znaš. Kako ne? Ja ne volim one koji tuku i kukaju kod sudija ili ne znam ni ja šta. Ovaj frajer, brate, ono, igra čvrsto i ćuti, brate, ona ista faca, ali nije u negativi, nego u pozitivi, što ima takvu neku energiju i tu facu. Slažem se. Da, meni, kažem, generalno mi je prvo poluvreme mi je bilo top, ja volim kad dve vrhunske napadačke ekipe, znači obe ekipe su vrhunske napadačke. A pritom jedni ne mogu da pogode ništa. Da, a ne mogu da pogode, ne zato što ne znaju da pogode, nego što je takav kontakt, taka energija i nervoza. Ja ne mogu da razumem ljude kojima je zanimljivo da gledaju utakmice koje nemaju nervozu, bilo koje vrste. Šta je tu zanimljivo? Da, to onda kao da ti meni kažeš da je All-Star utakmica bila zanimljiva, tako, tu ljudi daju 500 poena. Pogađaju sve lagano. Šta je tu, znaš, koji ti je tu gušt? Valjda je poenta u tome da u nekoj teškoj muci vidiš ko će da da, ko će da pogodi. Da vidiš kako u ovoj situaciji konkretno... Kad neće, kad je... sve bilo interesantno, vidim kako će ko da reaguje u ovoj situaciji. I iz Partizana i iz Reala. Isto. Evo, recimo, najjači utisak u svemu tome meni je ostavio Facundo Campazzo, koji nije postojao na terenu, koji je ušao brzo u dva faula, na ivici trećeg je bio, na kraju Dožar napravio faul u napadu, gde je Partizan krenuo da ga targetira, sedi na klupi, vraća se i možda je ključni faktor za Real u onom kriznom trenutku Partizana, Campazzo je sve povezao Realu. Ne samo što je pogodio onu trojku, nego je sve povezao. Znaš, ono pravo nije otkuda se pojavio i ispovezivao sve. U trenucima kada je Partizan ušao u krizu gde je stalo sve, Realu je lopta išla. Jeste. Zahvaljujući Campazzo. Da, a sad bi ja tu dodao jednu stvar. Zahvaljujući Realu je Campazzo pomogao Realu. Tako je, baš jer, to. Jer on igra u ekipi koja mu omogućava da kad on ima loše minute i kad on mora da ode na klupu da se oladi, da neće za to vreme da bude minus 20. To smo pričali u onoj prvoj epizodi našeg nego da podcasta. Će mu ostali saigrači omogućiti ono ravan teren da kad se vrati, da barem iz egala on kreira. Tako je. Tako. A ne da bude Campazzo, ti moraš da pobediš za nas i to je to. Jer on to ne može. Ali ovo da poveže, da to može. I to je, i to zato je on savršen fit za Real, gde i on izgleda još bolje, a naravno da je vrhunski igrač, tu nema greške, nego i on izgleda, i Real izgleda još bolje sa njim, zato što je to taj savršen spoj. Real, iz ugla onog što smo pričali, meni je Real, da kažeš, malo sad, ne porasto u očima, zvučaće prejako, nego... Dobro su se nosili kako sa... Kako bi ti rekao, bez ove trojice, da. Igrači koji su uglavnom zahvaljujući... I bez njima, Muse, faktički. I bez Muse, pokazali su tu neku hitu, u toj nekoj hitnosti, pokazali su Hezonja prvi, meni je on najbolja utakmica koju sam gledao Hezonju u životu. Bukvalno. Znači, slažem se. Hezonju sam gledao od mlađih kategorija i u svim usponima i padovima, i vrlo dobro znam da sagledam njegovu ulogu i njegove mogućnosti i šta je dobro i šta nije dobro. Znači, nešto je dao ove sve pojene i kakve sve šute pogleda. Nego što je bio fokusiran i koncentrisan, kad treba, ono, on digne se na šut, pa iz skoka podeli onaj pas, promeni odluku. Dobro je čitao trenutke na utakmici, dobro osjećao utakmicu. Znači, ono, sve što je uradio na utakmici bilo je savršeno. Bukvalno, ja ne znam da li je kompletniju utakmicu. Ne najbolja, najkompletnija utakmica. Imam sad tu jedno pitanje za tebe, za onaj naš sportski englesko-srpski rečnik. Je li ima neki pravi prevod za reč composure? Pa ne znam, jer smirenost jeste ili nije? Pa nije u potpunosti. Znači, ono, nema ni jedna reč, baš sam gledao ove nedelje nešto i razmišljao o toj reči, jer mi je to reč koja najbolje opisuje... PJ Composure. Da, koja najbolje opisuje
držanje, aj možda kažem, možda neko držanje igrača pod stresnim okolnostima i kada je kada se lomi ili kad je crunch time ili šta god. E, to je na ovoj utakmici imao na visokom nivou u Hezonja. I tu je napravio možda najveći iskorak u svojoj karijeri, opet kroz Real. Kroz Real. Pričali smo njegova uloga u Realu, je nešto sasvim drugačije. Taj klub je meni nevjerovatno. Ne traži se od njega da bude glavni. A stani, a ovaj mali, Izraela. Hugo Fernandez, da. Kad je ušao. Brate, ja sam bio frapiran kako je dete... Kako je dete igra. Kako dete igra. Pazi, ej. Znači, kako dete znaš, igra... Znaš, ko mi ostaje takav utisak? On je mali Sen Superi iz Unikake. Da, znam. Pričali smo o njemu, da. Prošle godine sam radio Ligu šampiona protiv Limože. Ja mislim, ušao je, dobio priliku da debituje. Brate, takva ista energija. Dete ušlo na teren, energija, stav, mislim, jasno napada da. Kož, znaš, ono... To sam samo još vidio od Rikija Rubija. Ne kaže naravno da će oni da budu taj rang. Nego, znaš, da dete uđe na evroligaškom nivou... To ti pričam. Čoveče, znači, to je takav... Ja ne znam da li može veći kompliment za klub da bude. Nego to način na koji on igrao. Naravno, Partizan njega targetirao u napadu. To je bilo jasno kod dan. Ali nisu oni pravili, on ne znam kakav... On je odbranio Nanelija onu prvu situaciju. Ne znam kakav višak pa preko njega. Non-stop su ga napadali. Onda mu Naneli dao sledeći put foul koš. Da. Onda treći put uspe Naneli da ga prođe, ali mali se vratio i udari blokadu ili šta je već bilo. Ali upravo to, naravno da će biti u prednosti na igrači Partizana, odnosno na njega. Naravno. Nije sporno. Ali su oni kroz loše stvari ili greške ili kad je ispadao, nosio na fantastičan način. To sam teo da kažem, da istaknem kao segment utakmice i ono što pričamo stalno za Real. Znači, u eri Pabla Lasa, ja mislim da je 20 igrača promovisano iz mlađih kategorija u A tim. Kad već pričamo o Realu, šta sve može, koga može dovede, kakvu ulogu su imali upravo, Amerikanci. Upravo zbog toga i sve. I moramo znači, on da je 20 to. Ili 26, ne mogu tačno setim brojke koje on promovisao. A sada, setimo se prošle godine duela Partizana i Reala u play-offu, ovaj mali NDI jeste. Je imao važnu ulogu i čuvao Zeka Ledeja. Jeste. Znaš, i to je veličina Reala što u takvim trenucima, u takvim utakmicama se ne libe da mladima daju šansu, brate, staviš klinca da čuva Nanelija. Upravo o tome ti pričam. Znaš, i mali, ne vidiš ga da je uplašen, upravo ne vidiš ga, čak i ovo gde ga je probio i to nije bilo, znaš, da ti kažeš, tu je rupa, kao, znaš, sigurno. Ali taj stav na terenu, koncentracija, da ti vidiš da je on potpuno sve razume. On jednog trenutka ti ne vidiš klinca koji je upao i ne zna gde se nalazi na terenu. Znači on je sve i rotacije i u napadu i kad treba da šutne i kad ne treba da šutne i pomeranja. Znači, brate, ti viš kao da je... I u svemu su nas pokrali. Mislim, Španci naš, što smo našu, mi preradili. Što smo mi, pa to znači, stalno pričamo. To je neverovatno. Pričali smo o našim mladim igračima, našim mladim talentima. Ja želim, ono, to mi je najveća želja u životu, da vidim igrače naše koji uđu sa takvim stavom u takvim utakmicama, s tom vrstom koncentracije. Kad bi malo više razmišljali na taj način i koncentrisali se na te aspekte košarke, ja verujem da bi dobili više šanse, da bi mi treneri pružili na seniorskom nivou više šanse samo da vide tu vrstu koncentracije pre svega. Znači, ne mora da bude to ni neki sad kvalitet ekstra. U stvari, oni svi misle da je poenta u tome da daju neke nemoguće koševe i da će tako da postanu seniori. Prvo sa ovim što je pokazao, s time prvo postoješ, pogotovo na tom nivou, a kasnije dolazi i sloboda i lopta i sve što treba da dolazi. Znaš, tako da... Kad već pričamo o Realu, još jedan segment bih teo da istaknem. Brate, Vincent Poirier, uživo. On je napravio... Kako je čovek defanzivno napredovao, ja ne mogu da verujem. Jeste. Sad pazi, dosta se često i neprecizno pričalo o njemu kao u Baskoni ranije, kao nekom defanzivcu. Sjeća se kao otišao u NBA, da nije tamo mogao ništa da odbrani. Zato što ljudi mešaju blokere i tako defanzivce. To ja je uvek drugim... pamti, moj bivši trener je govorio stalno kao ukradena lopta i blokada su ti ono najgore moguće stvari u smislu, to je posljednje što treba ti se desi. A to je kao ono u futbolu, znaš, ako mora puno stavit. Da kliza, ne, znači nije uradio se dobro svoj posao. Tako je. Znaš, onda blokada je ono posljednje ili ukradena lopta je posljednja ono stvar koja ti pokazuje dobru odbranu. Znaš, daj ovo pre toga sve odradi što treba. Tako da, ne znam, Poirier, kažem ti, i gledao sam ga posle po povratku u Evropu, kada on već počeo Realu igra dobro, gledao sam ga na Final Four-ovima, ali sada, on bukvalno, brate, kliza po terenu. Znači, u jednom trenutku, ko je ono beše probio po levo, sa levo krila, da li Ponjitka, nije, ko, ne mogu setim ko je... Znaš ti kako on stiže, brate, na obruč, kako zaštiti, kako... Znači, baš sam ostao onako u čudu,
ovaj, koliko on u tom nekom segmentu napreduje, kod naš, jasno ti je bilo da on igra sjajnu sezonu, da ga je Sergio Rodriguez napadački napravio na čudo, ono, da je on sad postao, znaš, ove godine čak možda i bolje igra na neki način od Tavaresa. Ali igro pa realno ga istisnuo. Tako je. Koliko god to glupo zvučalo, yes, ali činjenica. Pričali smo već o tome tokom sezone. Međutim, ovi neki sitni detalji mi su mi neverovatni koliko čovek, koliko je napredovo. Znaš, nisam ga ranije doživljavao na taj način, iako sam ga gledao uživo, znaš, ovo sad je jedan potpuno drugi igrač, ali, potpuno drugi čovek na terenu. Ali ja sad ono, bukvalno, dosadan sam sam sebi, ali to je Real, brate. Pa to je, jer te Real zna da te nahrani, zna da te ovaj, iskoristi i da opet i ti napreduješ kroz ceo taj proces. Jer prijatna su bre sredina za igrača, ne znam kako, ne znam u čemu je fora, jer nisam tamo ni bio i nemam kontakt sa njihovim ljudima, pa da ja znam ko je tačno ono, začin, ko je tačno recept, ali ono što primećujemo konstantno iz sezone u sezonu je da njihovi igrači ili ti igrači koji dođu u Real odjednom postaju bolji. I to je delom zbog ovoga što smo pričali, Sergio Rodriguez, ne znam, Rudi, Ljulj, cela ta ekipa koja zna da iskoristi, koja zna da preuzme odgovornost, ali nije koja, samo koja to. Koja je opet sebe stavila, odnosno potpuno, nije imala toliki ego. Potpuno podređeni položaj. Podređeni položaj, znači, okej, ušli smo u godine, nismo više glavni, ali ćemo tu da budemo ono, da, backup ovima, ostalima i odradit ćemo ono što je naše. Dakle. Ja to izuzetno cenim, posebno kod Rudija, već smo to pričali u prvoj ili drugoj epizodi, ja to kod Rudija, vrate, cenim i tekako. Kako ne, ali stani, znači, to je klub. Ako će moja uloga da bude da se tri puta bacim u reklamu, ja ću tu da odradim na NBA nivou, ono, biću NBA ono, profil u bacanju u reklame, jeba, znaš. Jeste. I sad ti imaš klub koji na najbolji način koristi veterane, na najbolji način koristi decu i na najbolji način koristi ove koji su igrače realno uloge. Igrače uloge i ove igrače koji su, to kažemo, ono, u najvećem piku, znači sad im je karijera, ono. I sad to je... I one koje su smatrane da će biti ono kao superstarove, nisu uspeli, nađu im uloge. Ne može, jednostavno, ja imam utisak ono, bukvalno kad uđeš u taj sistem i taj dres obučeš ti ono, moraš da igraš dobro, ne može better se desiti da ne igraš dobro. Znaš kako ono kažu, to su pričali ovi neki stariji ove, naši igrači, čak mi za to čak možda i Mirza Delibašić pričao, ne znam, nisam siguran. Ali to je bilo, kao iz Reala ne odlaziš, iz Reala mogu samo te oteraju. Pa da. Znaš, ne možeš ti kao idem ja iz Reala, kao, znaš, ono, to se retko dešava. Mislim, eto. Ali ono što je meni bitno je da ljudi shvate, a verujem da ih shvataju, da je ova utakmica Partizana bila dobra utakmica. Jeste, nikakva dilema. Znači, to su samo tri žute minute. Jeste, ali zato što je takva ekipa toliko tako dobra da te kazni i baš se potrefi, ali ne mora uvek ni da se potrefi, da te toliko iskažnjavaju, da ispogađaju šuteva. Hezun je stvarno pogodio i teške šuteve i prosto jedno, to je to. Ja ono što sam pominjao sam u jednoj od epizoda ranijih i opet sad to mogu da kažem, ja mislim da Partizan treba da bude ponosan na činjenicu što timovi poput Reala, Armanije i tako dalje zaista dođu da igraju tu utakmicu protiv Partizana kao da igraju protiv ono nekog tima koji, znaš, ti ni kod jednog od tih timova ne vidiš da su ušli u ucenjivački, na bilo koji način. Na bilo koji način. Jednostavno, i to je ono na što Partizan mora da bude spreman, s obzirom da imaju najboljeg trenera svih vremena na klupi, da je Partizan sada taj. I da zato ono što smo pričali, ono, osjećaj hitnosti mora da je sve prisutan svake sekunde utakmice, jer nosiš posebnu odgovornost, jer ti je Obradović na klupi. I tebe sad svi drugim očima gledaju zbog toga, jer svi hoće, samo treneri da uzmeš, svi hoće da se nadmeću sa Obradovićem. I bit će posebno... I dodao bih i publiku isto u kontekstu, da ta publika još dodatni motiv daje svim protivnikima. Jeste, tebi da, naravno, vetar u leđa, ali isto tako i da njima još veći ovaj osjećaj ozbiljnosti i tenzije pred utakmicu. Znaš, tako da to je jedna dodatna odgovornost koju čini mi se da su sad po nekim izjavama počeli su i Kaboklo i Kaminski da priču tim nekim detaljima. Čini mi se da su skontali. Znaš. Pa, jedino što je bitno je da li se to pokazuje na terenu. Tako A je, generalno, u obe utakmice Partizan imao tu vrstu dodatne energije na terenu, koje opet kažem, ako to budu zadržali za naredni period, neće biti problema. Sad to naravno, ti možda izgubiš utakmicu uvek, pobogu, tako na tom nivou. Pa ali neće biti, pa... neće biti to konstantnog osjećaja kod svih da je nešto falilo, da je samo ovo, da se ovo desilo. Da nije napravljen ovaj faul, Ko što je ostao osjećaj žaljenja non stop celog života. Kao što je ostao osjećaj u ove dve utakmice protiv Baskoni u Vitoriji u ove dve sezone. Jeste, upravo ono, to. Dve greške, ono, koje su na kraju odlučile pobednika, znaš. Jer jedno, nisi na vreme bio koncentrisan u tim trenucima, a sad mi deluje da je tu Partizan u usponu i da će, ako uspeju da izdrže to, doći će i bolja forma, doći će i bolji napad, i bolji protok. Najbolji pokazat će biti u Berlinu utakmice protiv Albe, jer i dalje svi sad ono pocenju Albu i pisao Efe za malo Real su bre namučili u prvom onom delu duplo kola.
A te namučili zato su... Zato što ljudima je teško da prihvate da je teže spremiti se za Albu nego za Baskoniju. Tako je. Što ne znači da je Alba bolja. Ne, bolja je Baskonija, ali je prostija. Jednostavno, pa znaš... Pa pričamo već to. To mi je Alba je, eto, i oni se non stop se dešava da nekome otkinu četvrtinu, nekome otkinu poluvreme, nekome tri četvrtine pa padne u četvrtoj. A nekog i pobede. I sad ti si uvek s njima u riziku, a pritom oni nemaju nikakvo ono... Sad nemaju nikakvo ono opterećenje. Znači ono, dođu na utakmicu da se ispucaju ljudi i sad, brate, ako njih krene, a tebi gori zavisiti sve od toga. Baš tako, znaš. Tako da, eto, ne znam, li imamo još nešto sa ove utakmice da istaknemo, ne znam, ono, Kaminski opet odigrao dobru utakmicu, što je takođe dobar pokazatelj, ovaj, jer ako ćemo, ono, meč protiv Baskonije, onako da kažemo, idealan matchup za Kaminskog, pre utakmice, ono, ja, pričali smo, ono, bukvalno sam bio u fazonu, ako Kaminski ne da 25 danas, ništa nije uradio, ovaj, ali već protiv Reala je jedan druga priča i možda čak i veći značaj ima ovo što je uradio protiv Reala, posebno što je uspeo na drugoj strani terena da isparira, odnosno nije uspeo Real da napravi sad tu neku ogromnu prednost ovaj, dok je on bio na terenu, znaš. Tako da, on i Kaboklu u tandemu, trebalo bi da se vrati Zek Ledej za utakmicu sa Olimpijakosom, pa će to biti još jedan dodatni izazov za trenera Obradovića, znaš, da to inkorporira, ali to će sigurno na utakmici protiv Olimpijakosa, ako bude igrao Zek Ledej, dodati još jednu novu, da kažemo, vrstu energije, po znacima navoda, u hali, jer će sigurno publika koja voli Zeka Ledeja, koja obožava Zeka Ledeja, sigurno... Taj Willis Reed efekat. Willis Reed efekat, jeste, bukvalno to. Willis Reed ili, ne znam, u Partizanu Moreira konkretno imao tu situaciju ovaj, kada je igrao onu utakmicu nakon smrti majke. Ovaj, tako da, to će sigurno doneti još tu jednu dodatnu vrstu energije u samoj dvorani. Znači, ali izazov za trenera Obradovića i stručni štab da ponovo inkorporiraju Zeka Ledeja nakon cele te njegove porodične tragedije ovaj, i nakon što se sada to u ove dve utakmice pokazalo da ova dvojica igraju sjajno u paru, ovaj, biće potrebno da se sve to lepo skocka. A dolazi ekipa koja je mašina, koja je sat. Jeste. To su i utakmice protiv Albe i protiv Olimpijakosa su dve utakmice koje definitivno određuju sezonu Partizana u kontekstu protiv Albe. Da se istestira ta hitnost protiv ekipe koja je to kao je tu negde niže, a protiv Olimpijakosa je Olimpijakos jedna upravo to mašina, sat, pričali smo o tome, možda i takmičarski najčvršća i najpismenija ekipa u Euroligi u ovom trenutku, nemaju taj kvalitet ovih ekipa koji su ispred njih, ali ono, kao što je Partizan zbog svojih napadačkih karakteristika, versatilnosti, visine, veštine, nezgodan match-up za bilo koga, tako i Olimpijakos upravo zbog toga je ekipa protiv koje niko ne želi da igra. Samo zbog odbrane, utrčavanja, generalno sistema koji ne zavisi toliko od driblinga. Inače, kad pričaš ono o tome, pozicijona, visina i veličina igrača Reala, brate, nestvarno. Pa da. Znaš, i to je isto ono, kad pričamo o tim duelima, o toj čvrstoj igri, jer ti sad, ne znam, pogledaš Kampaca koji je tu, kao da kažeš, najniži, da, ali pričali smo u razeru, trokrilni orman. Je, koliko, i koliko on jake noge ima. Noge, ja on... I koliko on ume da izdrži kontakt na postu. Tako je. Ovo, tako da, znaš, ono, s te strane, Real deluje baš onako na terenu, kad ih vidiš, brate, ono, momčine. Jeste. Momčine, baš onako, nije uopšte lako igrati protiv njih. Nadam se da nešto nismo zaboravili. Sigurno jesmo. Pa ne, možemo sad pokušam sve, da se setim, znaš, ono... Pa ne, možemo sve, brat. Bukvalno pokušam nešto, da nešto važno nismo zaboravili. Neki detalji su bili na utakmici koji su mi bili još interesantni, ali... Ne mogu sad se setim. Pomenuli smo Kaminskog, pomenuli smo... Šta smo još, šta nam je ostalo još sa utakmice? Ne znam, brate. Ponitka, Dožer, pričali smo sa Baskonije. To smo pričali više vezano za Baskoniju, ali kažem ti, suštine... To sam teo da istaknem taj detalj. Gde Partizan nije uspeo, recimo, da izvuče treći faul Kampacu na početku utakmice. Ovaj, probao odmah Dožer da ga napadne dole na niskom postu i napravio je faul u napadu. Ovaj, gde on kasnije Dožer nije bio u svom ritmu, mučio se na ovoj utakmici ponovo. Ali ovaj, ti neki detalji
nije uspeo Partizan da ih prenese, da ih sprovede u delo kao što je uspeo u meču protiv Baskonije, a kasnije su uticale. Pa i zato što je to opet i neuporedivo teže i zato što je Campazzo ipak i ime, znači nije to samo znao, ništa nije sporno, ali će i opet da smo ja i ti možda bi nama sudili faul treći, razumeš, mm-hmm. Ako će sude faul u napadu, prije su sudili, to je bilo ono odmah, ali tako? Bukalo, odmah, da, odmah posle drugi. Sledeći napad, sledeći znači, napad, a on da, je pre toga... Ja i ti bi dobili tehničku, da. Naš ono fazon. I dobili bi tehničku i napad, i faul, i otrali bi nas iz hale. Tako da mora i to da se uzme kao faktor, objektivno. Ali to je normalna stvar. Ali upravo to je normalna stvar. Na tom nivou, to je taj pričamo, respekt ja i taj da ljudi kredit koji imaju igrači. Tako je, a to je sve sastavni deo sporta. Pa. To je sve dinamika sporta, dinamika utakmice. Ne možeš da gledaš jednu utakmicu izolovno kroz tu utakmicu. Jest. Znači tu postoji neki autoritet igrača, trenera, neki dešavanja od ranije, prepoznavanje situacije. Znaš, to su sve normalne stvari. Sad ljudi vole da od toga prave neku dramu, nauku, da morališu oko svih ti neki... Znaš, ja sport ne gledam na taj način. Sad kao da se pravi neki film o nekim detaljima sa košarkaških utakmica. Ali dobro. Hoćemo da pređemo... Gledamo celinu. Bukvalno mora celina da se gleda i kažem, to je neka normalna dinamika. Ako ja tebe, ne znam, udaram na terenu, ti ćeš da to probaš da iskoristiš kao svoju prednost. Mm. I da mi se postaviš za faul u napadu i sve. Na meni je sad se snađem na tvoje... Znaš. Pa non stop je ping pong. A ako ćemo sad da gledamo sport bez svega toga, da ne, se jedan drugom sklanjamo... Niti postoji, niti treba da postoji. Niti bi ga gledao. Niti bi platio kartu, niti bi upalio TV da gledam. Tako je. Tako da, jasno ko Dan. Ni podcast ne bi gledao. Baš tako. Ništa, prelazimo na utakmice Crvene zvezde. Da. Prvo meč protiv Panathinaikosa, koji je onako isto bio vrlo interesantan meč. Ono što je meni upalo u oko, to je velika želja Crvene zvezde da, ono što smo negde i pričali, da će sigurno Crvena zvezda imati obavezu i prema publici i prema sebi da ove završnicu Evrolige odigra na visokom nivou. Mislim da je Zvezda protiv ekipe Panathinaikosa imala dobru energiju sve vreme, ali da je Pao odigrao, brate, jest, jednu brutalnu utakmicu. U ovom trenutku je Panathinaikos u ogromnom usponu, evo, pobedili su i Barcelonu. I to su preokrenuli su, brate, koliko? Minus znači, 17. Znači, jednostavno nisu te dve ekipe trenutno na istom nivou i to je to. Ne znači da Zvezda nije trudila, da nije davala sve od sebe. Šta više? Ali, što je normalno, jer poenta je što, ono što sam rekao na početku ove epizode, ključ je kako se sad ova nedelja za nama, kako se odražava na naredni period, pogotovo je za Zvezdu za bitno, Zvezda to bitno da kupite za ABA ligu, naravno, da. Ne za Evroligu, to je gotova priča. Ali što se tiče nastavka za ABA ligu, samopouzdanja i možda najvažnije stvari, a to je uigravanje linija u punoj rotaciji. Mm-hmm. Da prosto i trener... Ali opet rotacija nije puna. Opet nije puna. Daleko od puna. Jest. I to je ovdje opet Lazić problem. Jer Nega Lazić i dalje, Tomkins, koliko se koji... u nekoj fraciji za tri nedelje bi trebalo da bude... kao u nekom pogonu punom, ako sam dobro shvatio. Ja više stvarno što tiče Tomkinsa ne znam, nije mi ni jasno, ono, to će biti ko za kabokla, ono, znaš, kako beše ono, brate, za godinu, kako bi, tri godine... Two years away from being two years away. Tako i ovo, tri nedelje od tri nedelje je daleko da zaigra, tako da ne znam uopšte to, da će to da bude ono kao faktor iznenađenja u posljednjem trenutku, kao igrač koji će da nešto promeni za nastavak sezone, ali bukvalno mi je toliko mi je daleko da njega vidim na terenu ovom trenutku da mi je ono, non-faktor. Ali ta, u stvari, ključ ali i suštine... Ali opet, pominjali smo recimo za Partizan, za Kabokla i Kaminskog, ono faktor da niko neće znati zašto da se sprema u tim varijantama na neki način. Pa kao faktor iznenađenja će biti... Taj faktor će definitivno Trey Tomkins doneti to, Crvenoj zvezdi. Ako uopšte bude igrao. Tako mislim, pošto u ovom trenutku ne možemo da kažemo da je izgledno i sigurno da će uopšte biti u poziciji da igra. Ali, kažem, sa Teodosićem koji još uvek se nije vratio u potpunosti, u onaj svoj ritam, Zvezda toliko zavisi od njega da je glupo više pričamo. Imam osjećaj kao da se ponavljamo iz epizode pa da, u epizodu, znaš, ono, pričali smo jer je prve to toliko očigledno, tome. Toliko je očigledno i evo sad se videlo i protiv Virtusa pogotovo. Ja ne znam da sam ikada vidio Teodosića onako da ukrade loptu kao na kraju prvog poluvremena. I bilo kakvo uigravanje ekipe Zvezde, da u tom trenutku nije Teodosić prisutan, bukvalno nema nikakvog značaja, nema nikakvog smisla, jer je on taj koji je najvažniji faktor za nastavak sezone u ABA ligi i bilo koja rotacija gde on nije deo, makar na klupi,
Nema poente. Ne vidim kako Zvezda može bez njega da napravi rezultat u ABA ligi koji želi da napravi. Jel se čini da je Dalibor Ilić ušao zvanično u rotaciju? Kad kažem zvanično, mislim da nisu bili iznuđena rešenja. Možda na putu da uđe da. U rotaciju. I to kao jedan vrlo polivalentan igrač za ono što Zvezda radi u odbrani, a to je switch odbrana. Jeste. I mislim da je protiv Panathinaikosa dao baš onako jedan dobar... Pa ja mislim da je kupio sebi šansu za Virtus i da opet je tu sad onako možda i negde prinuđena odluka u tom trenutku da se pokuša sa njim. On se dobro snašao ono, pri kraju, pogotovo prvog poluvremena i mislim da na taj način sebi kupio poverenje trenera. Jer, kako to obično da i bude. Da. Utisak mi je bio tokom sezone, to smo pričali i ono, isticao si ti da trener Sveropulos često mora da krpi neke stvari. Non stop, mislim. I nekako smo stekli utisak da je Zvezda sa switch odbranom morala da pravi kompromis. A da je već sad to polako postao Zvezdin forte. Da više nije to kao ono, kao je samo to, kao to nam najbolje rezultate daje, tu najviše pokrpimo stvari. I iz tog ugla nekako mi je, deluje mi Davidovac da je sve konforniji. Jest, on je definitivno digao nivo forme. Tako i sve je konforniji u tom nekom smislu gledano defanzivno sa preuzimanjima. A, u odsustvu Lazića falio još jedan čovek za tu vrstu obrane. Mislim da se negde tu Dalibor Ilić onako prilično dobro nametno. Znaš, sad je probao trener Sveropulos malo da poveća petorku u tom nekom smislu i... Delovalo mi u obe utakmice, a posebno protiv Virtusa da to dobro funkcionisalo. Jeste. Jest, znaš, pa... Virtusa ti vidiš, brate, imaš Šengeliju koji rešava vrlo dobro dole mis mečeve i sve ostalo. Iako je dao koliko 25 poena, meni protiv Bolonboja posebno sve, samo nije delovao komfortno na utakmici Šengelija. Kako to čudno zvučalo, je pogodio dve trojke, što opet je njegova najslabija strana. Ali možda i to bila posljedica toga to što nije mogao da radi, mogao upravo to, što tako nije mogao da radi ono što je njegovo u stvari. To je kad pričamo o igračima i ono što smo malo pripominjali vezano za Howarda. Različiti igrači crpe samopouzdanje iz različitih stvari. I nekada na nekoj utakmici možda i donesu kvalitet više odnosno na ono što kao znaju, ali opet se ne osjećaju toliko komfortno u toj ulozi i ne znači njima lično to kad urade koliko im znači neki drugi potez. Jel? Mm-hmm. Kao što Howardu znači trojka, kao što Šengeli znači možda više post ili neka dobra asistencija, ali objektivno i Virtus trenutno u tom nekom padu. Kad budemo, nego pričamo ono, zajedno te dve utakmice, ne bih odvajao iskreno, mislim, u ovom trenutku, jer je ključ opet na tome kako se Zvezda sprema za naredni deo sezone. Znači, utakmica protiv Panathinaikosa ni utakmica protiv Virtusa neće Zvezdi da odredi sezonu u Evroligi, ta priča je gotova. Nego pričamo o tome šta za dalje. Kako ekipa reaguje sada u toj fazi je. Kad je gotova Evroliga, odnosno karakter kojeg će ekipa pokazati u tim preostalim utakmicama je temelj za ono što jeste, dolazi posle. Jeste, to je tema kad pričamo o Zvezdu i Euroligi, ne može bude tema plasmana i tako dalje. Zato je tu najveće pitanje, ja verujem da je to pitanje samom stručnom štabu Zvezde, koja je ono go to rotacija kad su svi zdravi. Ako uopšte budu bili zdravi dok dođe one najvažnije utakmice u ABA play-offu. Jer, Smart opet sad tu deluje mi da je opet skliznuo, je li tako? Pogotovo u utakmici protiv Virtusa, 10 minuta. Tako, Gillespie isto. Gillespie, da, on je bukvalno odigrao utakmicu protiv Partizana, onaj derbi. To je odigrao ono, van serijski, ali smo pričali tad kako je došlo od toga i on je od tad realno skliznuo. Nema tu ulogu, imao je negde više protiv Žalgirisa, imao one dobre minute. Dobre minute, da. Ali to su dobre minuti, nema pravu ulogu, opet i dalje. To bi mi se čini kao opcija koju više veruje trener Sveropulos nego što je to Gillespie. Okej, ima svoje momente sa faulovima, dalje je to problem, verovatno i to nešto zbog čega mu trener ne veruje do kraja, ali to su tendencije koje su interesante. Znači, sa povratkom Teodosića, Nedović, a opet tu još uvijek ni Jago, čini mi se da opet Smart gubi tu poziciju i da je tu sad izazov na stručnom štabu Crvene zvezde da probaju, da pokušaju, još malo, nema više ni vremena, da nađu Smartu ulogu kad to sve funkcioniše, kad su svi tu. Jer on, čini mi se da mu mnogo više odgovara kad igra sa loptom, njemu, bojim se da u ovom trenutku za Zvezdu ono što odgovara Smartu ne odgovara Zvezdi i obrnuto. I da tu ne dolazi do kliktanja pravog na pravi način i da zbog toga kad su zdravi ovi, a još uvek kažemo ono, nisu pola njih zdravi još uvek u ovoj bekovskoj rotaciji, pritom nemamo ni Topića, ni topa, nemamo jasnu informaciju kad će on tačno se vrati.
Naš, jako će teško da bude za stručni štab da, da inkorporira Smarta, a da on deluje potpunosti zainteresovano i aktivno na terenu, jako težak zadatak i može se desiti da sklizne, može se desiti i obrnuto, ali upravo je to sad pitanje kad su zdravi, ko su? I, na to, i o tome mislim da treba da najviše da razmišljaju navijači Zvezde kada gledaju, a s druge strane i trebaju pobede u Euroligi da bi napravili taj zamajac pozitivan i mislim da je zato jako bitna pobeda protiv Virtusa, pogotovo nakon serije 6, jel tako, poraza je bilo da, nizu. Da, 6 poraza, da. Jako bitna pobeda, jako bitna jeste pobeda. U tom nekom smislu, apsolutno, i čak Crvena Zvezda je uspela u najvećem delu te utakmice svojom energijom, nekom, da kažem, posvećenošću tom meču, da deluje kao da je Zvezdi ta utakmica važnija nego Virtusu. E pa, ali to je ovo što sam malo prepominjao za Albu. Da, znači, tebi je, nemaš pritisak. Ali nema Zvezda možda pritisak rezultata, ali ima pritisak obaveze. Ima pritisak veličine kluba i to sve. To stoji sve, apsolutno. Ali nije isto. Pa nije, naravno. Znači, nije isto kraja, nije. A ovima u lošoj su formi, već tamo se pravi gužva. Svaka utakmica. Gužva se pravi. A nervoza, znaš, ono u glavama kad si sklizno s drugog mesta, na, možeš da spadneš na rup. Ali i to smo isto pričali, da može lako da se desi. Pa ja sam rekao pred 4 epizode da, ili 5 epizoda da Virtus ima skandalozno težak raspored i da oni će sigurno verovatno skliznuti u play-in zonu, znaš. A posledno se vidio neki pad i oni su imali povrede. Ali to je potpuno normalno. Jer ti ne možeš da budeš čitave sezone na maksimumu maksimuma. Ti kad nemaš objektivno, a oni nemaju kvalitet više odnosno na ostale ekipe. Oni su tu negde u liniji sa pola Evrolige, da budemo onako, da karikiramo. Mislim da je njih uticao gubitak neke energije vezano za odbranu, za čvrstinu. Da. I mislim da to negde i provukao juče trener Luka Banki vezano za to, da su na tom polju praktično izgubili utakmicu. Ali nemoguće je da ti, kad cele, ti moraš da budeš na maksimumu da bi pobeđivao, ako si Virtus, ove godine u Evroligi. I sad ti taj maksimum držiš koliko? Mesec, mesec i po, dva, tri, a možda ga držiš 8 meseci. Ne možeš. A čim nisi na maksimumu, ti ćeš da gubiš utakmice. Nećeš možda svaku, dobit ćeš jednu, izgubit ćeš dve, desit će se Žalgiris, desit će se sad Zvezda. A, kažem ti, pritom njima su da kreće nervoza. Njima su baš ono povrede, oni su taj tim kojima povrede baš onako utiču žestoko, jer nemaju tu neku vrstu individualnog... Nemaju dovoljno igrača. Da, bez znači njima su ispadali su im Belinelli i Šengelija. Pa ne znam, Kejkok je odavno ispao. Pa je sad ispao Heket, Kordinijel tako isto nije igrao. On se povredio, radio sam tu utakmicu, čovjek se povredio bukvalno u posljednjoj sekundi utakmice u Pezaru. Branili su posljednji napad, odu u produžetak i bacio se za loptu i povredio se. Hvala. Da spasi loptu. Ali i realno da se dese povrede kada ti konstantno moraš da cediš igrače do maksimuma da bi pobeđivao i u italijanskom prvenstvu i u Euroligi. I to je cena koju ti kumulativno platiš. I to je nešto što ljudi moraju da shvate i koji su unutra i koji su spolja, da cela ta filozofija, znaš, kao ako mi budemo, pa ćemo mi da budemo, pa ne može. Znači, ne možeš da budeš non stop na maksimumu. Pašće neko u formi, neko će da se povredi, može da bude i sitna povreda, ispašće iz ritma. Cela ekipa ne može da bude na maksimumu fizičke spreme pre svega cele sezone, i zbog putovanja, i zbog različitih rasporeda. Nije isto da li si nedlju dana kući ili si putovao. Znači, sve to utiče da na kraju moraš da budeš šta? Moraš da budeš Real, moraš da budeš Barcelona, da budeš 10 do 20% bolji u startu igrački, jer ćeš imati loš dan, a trebaju ti pobjede da budeš gore u vrhu. Tako? Mm-hmm. Znači, ti moraš da pobeđuješ i kad ti je loš dan. A ako si ekipa koja mora da ima vrhunski dan da bi pobeđivala, ti nećeš imati, ne znam, ono, brate, skor da budeš prvi na tabeli, nego ćeš da budeš baš tu. 7, 8, 9, 10 klanje za mesto za play-off ili mesto za play-in. I to je potpuno realno. Kao što sa Žalgiris ponovo usponu, bili su usponu pa u padu, pa su ponovo usponu. Zašto? Zato što nemaju kvalitet da sad oni u kontinuitetu pobeđuju 10 utakmica. Kao što je Baskonija sad pala, je li tako? Absolutno. Znači, to su sve stvari koje su normalne, jer ti nisi Real. Ti nemaš igrače ovo. Evo, tri igrača nisu igrala, pomenuli smo koji. Campazzo ušao u probleme, nije igrao dobro prvo poluvreme. Ne znam, Musa isto nije u ritmu, Svirus igrao malo minuta i oni opet igraju top. Nemaš ti dovoljno igrača da bi igrao na tom nivou, kad, ili da recimo Dejan Tavares bude rezerva. Tako je, tako je. Čovječe, to je igrač kog se ono kao svi tuku i sad opet pričat će možda im bije, što meni nije realno, ali dobro. Znači, znaš, ti moraš da imaš tu vrstu rezerve da bi konstantno pobeđivao.
I to je ključ. I mislim da se to dešava Virtusu, mislim da se to dešava Baskoniji. Apsolutno, apsolutno. Nemaju toliko individualnog kvaliteta je. Da bi mogli da, da ono nadoknade, odnosno da neko drugi može da... Uvek mora Rudnik da bude za tako njih. Je, tako da bi na tom nivou da bi pobeđili. Isto igraju protiv vrhunskih ekipa. Slažem se. Eto. Što se tiče Crvene zvezde, teo bih da istaknem još jednom Joela Bolomboja. Mislim dobro, da smo mi ono, na početku ovog podcasta postojanja, da smo uspevali vrlo nekako pravilno da notiramo svaki trenutak gde smo primećivali kod Bolomboja neki napredak u odnosu na neke prethodne sezone. Ovaj, jak utisak mi ostavilo ovo, ovi dueli sa Šengelijom. Na Šengelij je toliko često dominantan protiv brojnih igrača s niskog posta, da nisam ga ranije primećivao da se uprpi ovako kad s niskog posta, da je toliko nekomforan da, da, da mora da traži neka rešenja druga. A opet sa druge strane, Bolomboj koji je ono govor tela... Ma ladan kao špic. Ladan kao, bukvalno. Da, da, znaš, da. Ono kao, ne može on tu proti mene ništa i ono kao, to je to. Definitivno najveći pogodak ove sezone. Da kažem, uz povratak Teodosića, glupo je da kažemo da je to pogodak jer je, ono, mislim... Da. Ipak to legenda košarkaška, ali Bolomboj je onako i nama koji smo pričali da on možda bude interesantan ni u ludilu da će ovakvu sezonu da ima. Znači, čovek igra ono bukvalno na nivou jednog od najboljih centara u Evroligi u ovom trenutku. Da, i ovaj, zaista onako iz nekako utakmice u utakmicu Bolomboj nađe neki novi način da doprinese... Jeste, jeste. Pa za pobedu pričali smo i o tome da može da raši da pogodi tri poena, završnica jaka na obruču, blokade, a i dobra odbrana jedan na jedan. Ja mi da se ne lažem, on kad je ulazi u NBA, ono sa, on je beše Weber State, a tako jeste, bio ko ovaj, Lillard, brate, on je imao neke kvalitete zbog kojih je ušao u NBA. Tako je. E ti kvaliteti, kada je došao u Evropu, s obzirom da je došao u velike klubove, da, nestali. Doveden je kao role player. Znači, mislim da nisu sad ovo neke stvari koje on nikad nije, ali... Ovde dobio poverenje u Crvenoj zvezdi, dobio je prostor da pokaže i da vrati da. Deo svog nekog arsenala. Pa ono kraj kraja ne bi produžio da, ugovor da, da nije zadovoljan. I između ostalog mislim da je uspio da proširi, da proširi ne, svoj ne. Spektar na mnoge segmente igre koje nije imao ni na Weber State-u. Znaš, gde on imao isto zaista neke brutalne brojke, gde neke rekorde obarao školske, da tako kažem. Naravno, bez želje da sad poredimo NCAA nivo sa bilo pogotovo čim drugim. Pogotovo Weber State nivo, mislim, nije to ni u prvih 15 konferencija. Ali, znaš, opet nešto zna se. A znaš što je to interesantno? Ti ne možeš da znaš kad dovodiš igrača koji sad već u tom trenutku ima u nizu nekoliko tih epizodnih uloga. Kad ga staviš u glavnu ili ono glavnu sporednu ulogu u filmu koji snimaš, kako će onda se snaći? Tako je, to je to. Mislim da verovatno ni Bolomboj sam nije znao šta može da očekuje. I onda ispadne, aha, stani, njemu leži da bude glavna uloga. Ne mislim bukvalno glavna, ali da bude, brate, starter koji igra ogromne minute za evroligaški nivo i onda je ispalo prosto da je i to i njemu kliknulo i Zvezdi kliknulo i ono, sad ti je, znaš, sad se vjerojatno svi žale što ga nisu pa, drugi uzeli. Pazi, ja se ne lažemo, i Zekle Deju Partizanu ima nikad veći usage rate u svojoj karijeri. Da. Znači, on u svim drugim klubovima je bio sa većom... Misliš na generalno, kroz celu Partizan ovaj eru, ne misliš samo na ovu sezonu, nego generalno. Kroz celu boravak u Partizanu, ipak njegova uloga je najveća odnosno na sve uloge koje ima u drugim klubovima. On jeste u Armaniju imao neku važnu rolu, ali ipak nije bio toliko važan. Ovo je nivo ili dva iznad. I za Zekale Deja je bio znak pitanja da li će moći da bude nosilac ili neće. Posebno u prvoj sezoni i tokom prve sezone. Tako da ovaj, to je taj efekat ono Partizana i Zvezde o kojem smo pričali, koji uspevaju da te neke igrače podignu na viši nivo uloge, da tako kažem. A nekome jednostavno ne klikne. Bro. Tako, a posebno to ono što smo pričali za visoke igrače koji su prosvetali u Partizanu i Zvezdi, zbog nekog, da kažeš, DNK naše košarke ovaj, nekako po pravilu uvek imaju veliku... A kad najviše cvetaju igrači u Zvezdi? Kako misliš kad? Mislim, u kojim utakmicama najviše ovi visoki cvetaju? Misliš na derbi, šta? Ne, mislim u kojim utakmicama ove sezone, kad igra ko... A, misliš kad igra te, pa dobro to. Pa da. To je jasno ko dan. Mislim, to... Pričali smo, ajde kažem, ne od prve utakmice, pošto ona prva je bila odlična protiv Asvela, ovaj, ali od Žalgirisa smo već pričali o važnosti Teodosića. Nije to odmah naišlo na odobravanje. Jeste, ovaj... kako crno odobravanje. Pa, vrate. To bilo ti kažem, ono... znaš, ali mislim da su neke stvari znaš, sada jasne. Kao ovaj... da smo rođaci, brate, ja čoveka u životu nisam video. Da, da. Ovaj, kako se zove, ne, mislim, ja sam čak i rekao... Ne, kao, dokle ja mislim, više s tim Teodosićem? Ja čak sam rekao, mislim, posle Teodosića sa Žalgirisom, da, za one neke sitnice koje smo pričali detalje, da bi zaista bilo greota ako ne ode u trenere.
znaš, šta se on vidi na terenu, kako rešava, znaš. Verujem. Ne znam da li ima te ambicije i to, ali... Pa, verujem da ima neke ambicije sigurno da bude, za da li možda iz te uloge ili neke druge, mislim da bi izgubila košarka sigurno mnogo da, ovaj, da, da on ne bude u košarci u bilo kom obliku, ali opet mora se vratiti na onu ukradenu loptu protiv, meni je to... Pričaš ono je za trojku na isteku drugog, prvog da, vremena. Da, da, da. Znači meni je to ono, ja ne znam, stvarno, ja ga gledam, baš ga dugo gledam, brate. Jel ti pamtiš neku takvu situaciju, ono da... Jeste da nije bio klasičan pressing zato što je bio kraj utakmice, ali ono... I opet je bilo i na egalu, u drugom poluvremenu dao ono jednu jako bitnu trojku. Mm-hmm. Jel' tako? Mislim, bilo 60-60, ne mogu znati tačno koji je rezultat bio. Ali je bilo nerešeno u tom trenutku. I opet je cepio trojku, tomu je bila druga na utakmici 2-2. Ova prva jest, je bila na kraju priče. Ima onaj nalet Nedović, kada je Zvezda uspela se odlepi, pa se Virtus vratio i onda u tom drugom, da kaže Zvezdino nalet, teo da si postigao tu trojku, ako se dobro sećam. Ovaj, plus ona asistencija na kraju za Bolboje. Ono je bilo bukvalno... Ali to je ono baš, ono... To je ona PS, ono, ali, Teodosić. To ona, ne, to je ona asistencija ovaj, Pistol Pit Maravić, da. Što te uče ono, na košarkaškim kampovima, znaš, ono Pistol Pit, kako je radio, ono, kao učite da baciš ovamo i napred, izdužiš pa, ruke, a onda ovo uradiš, znaš. A on je to sa strane ovako bacio, znaš, ono, parket, zaista... Što bi rekao moj profesor, ono, gleda kupu, svadi meso. Da, to. Pa da. Ali on to radi non stop, ali je opet... Ne, meni je nevjerovatno kako ga opet ne provale, znaš. A ne može da se provali, je. Ne može. Mislim, pa da, realno. A zato što je dobro što je on taj nivo igrača da je ako provališ, on će vidjeti da si provalio, pa onda pa neće uraditi to. Pa, jest. U stvari što je i ključ pa, košarke. Pa, što je u stvari, kao u stvari svi... definicija košarke, vrate, igrača. Ono, znaš, pa, znaš koliko je to glupo. Ove, mislim, naravno, i ono, time se i bavim i sad mi to analiziramo i pričamo, a suština je... A suština ono što je rekao... Probaš ovo, oni reaguju, ti uradiš drugo. E, suština ono što je Radmilo Mišović rekao, da, ono, kaže, pa prosto ti priđe, je, da. Ako mi priđe, ja ga probijem, ako se odalji, ja pogodim šut, je, prosto je. To je to, ali stvarno je neverovatno, ono, znaš, šta god da protivnik uradi, ovaj, ili u odbrani, ili ako je on u napadu, ti, znači, ono, samo odreaguješ na to i samo, mislim, to samo je, nažalost, pa, ili na sreću, to je baš, baš mnogo samo. To samo pravi razliku zapravo je. I Nedović je bitan ovaj, mm-hmm. taj povratak, dobra utakmica protiv Virtusa, isto jako bitan igrač. On je ove godine onako imao dobar početak sezone, pričali smo o tome, da. Pa je imao uspone, padove, povrede. Imao je utakmica gde nije imao takav doprinos što se poena tiče, ali je drugim stvarima bio bitan za Crvenu zvezdu i to sve. Ali da, ovo je definitivno njegova utakmica. Jer je isto i ono skorerski ključ, koliko je Teodosić u svim mojim pričama koje smo pomenuli bitan za Zvezdu, ne vidim kako može bez pravog Nedovića ovaj, u, ne znam, ono, eventualnoj finalnoj seriji s Partizanom, koju realno svi očekujemo i priželjkujemo da gledamo na kraju krajeva u ABA ligi, ne vidim bez njega kako bi moglo ovaj, to Zvezda da izvuče. Da. Na kraju Teo dobio ovacije ovaj, od navijača Crvene Zvezde, što opet... I od negdje... Jaga. A? I od Jaga, da. I od Jaga. Ove, što opet negde pokazatelji te njegove, da kažemo, sezone generalno i nekog uticaja, da. A i opet tog nekog osjećaja koje ti on stvori kad gledaš košarku. Yes. A znaš šta je tu meni onako najviše upalo u oko u pozitivnom smislu? Kad gledaš reakcije igrača, Sa igrača, na te ovacije. Znači, vidiš jedno potpuno ovaj, aklamaciju i slaganje sa tim što se dešava. A to nije baš... Nije lako, nije baš uvek. Znaš, ono... Kad se neki tvoj saigrač slavi, okej, okay, u teoriji su svi srećni, ali ne u praksi. Da. I to može se vidi da li ti iskreno aplaudiraš ili ono aplaudiraš da te neko ne bi posle masirao, brate. Da. Što si reagovao tako ružno. A vidiš, ono, vidiš Gillespie-a, vidiš Jaga, vidiš to iskreno, a opet zbog čega? Zbog tog stila igre i te nesebičnosti i asistencija. Kojom on njih pravi boljim hraniš igračima. Hraniš ih, brate, bukvalno ih hraniš lebom i naravno da će te vole, brate. Slažem se. I plus daješ tu vrstu energije koju nisi baš poznat u svojoj karijeri da si je davao svuda i onda na sav taj kvalitet i to znanje koje je nesporno na svakom nivou, ti dodaš još to da se baciš za neku loptu i ti si automatski ono, svima heroj. Slažem se. Jel imamo još nešto iz Euroligije da dodamo
Ovaj, nekoliko je bilo, ja sam više ne sećam svih utakmica, da. Jer u kombinaciji sa March Madnessom, više ne znam šta sam gledao ove nedelje. Ja sam ne znam šta sam gledao. Ja sam opsednut ovih dana March Madnessom, tako a da, isto ja, ali... osim, ispoštovao sam Zvezdu i Partizan, ali ovo ostatak slabije. Ja sam poklatao na delove, rezultate, otprilike. Gledao sam Fener Armani, gledao sam Pao Barsa, gledao sam, šta sam još ono uhvatio od utakmica, Efes Olimpijakos... Znaš, ali ništa nisam gledao ono da celo utakmicu, nego nešto preskači, gledaj, znaš, 300 neki stvari u kombinaciji sa March Madnessom i sve ostalo. Tako da, ovaj, mislim, krkljanac je, mi smo negde, neću sad ulazim uopšte u priču o rasporedima, krenule su sad ono, kombinatorike i sve ostalo, tabela je takva da su izjednačeni, pitanje je koliko će timova još moći u ove tri utakmice napravi nešto mnogo pobeda. Partizan konkretno dosta zavisi od samog sebe i ovaj, kogod to čudno zvučalo u ovom trenutku, jer kažem, konkurenti imaju onako dosta teške rasporede, mogući su i krugovi, svašta je moguće, a vrlo verovatno će ta posljednja utakmica sa Valencijom možda biti ono ključ ključeva, ono, znaš, tako da... Oni ovaj... su iščupali sad, ovaj, pobedili su Bayern, tako? Da, da, da. Tako da... Tako da biće baš interesantno i ono, u narednoj epizodi ćemo verovatno imati možda i za neke stvari jasniju sliku, možda i ne, ali bit će interesantno. Hoćemo da prelazimo na NCAA ili da bacimo još neku ovu, neka pitanja, ili ćemo pitanja ono što smo imali da ostavimo za kraj one neobavezne temice, a? Koje, je li ima neko pitanje da je bilo konkretno vezano za Euroligu, pa možemo... Ovaj... Za Euroligu, pa ne znam, imali smo samo... Bilo je pitanje oko challenge-a generalno i u Evropi i ovako i... Ajde, to ćemo da ostavimo za sledeći epizod. I bilo je pitanje budem... omiljeni igrači iz Evrolige da nisu toliko možda u nekom fokusu javnosti. Mislim, ali pominjali smo veći... ali možemo te teme da obradimo sledeće nedelje. Slažem ovaj, se. Sada imamo i March Madness, imamo, ovaj, kažem, nemam mnogo vremena. Ovaj, ja bih samo rekao što se tiče challenge-a i bilo kakvi rokovi koji bi se uveli vremenski i situacije, ja sam apsolutno za. Slažem se ja. Jer ovo neograničeno gledanje i ovaj, to sam i odgovorio bio na neko pitanje, ja. Negde je bio predlog, ali mislim ne zvaničan, nego ovako ono, negde sam pročitao, da ono, ako ne možeš u 30 sekundi da promeniš odluku, ne menjaš odluku. Brate. Mislim, ne mora bude 30, može bude minut, može bude koliko ma, god. Znam, ja generalno dalje stojim pri onome da bi uvodio challenge samo za, ne samo challenge, nego generalno gledanje samo za one materijalne stvari, znaš, da ti vidiš konkretno gazio liniju, isteklo vreme, nije gazio liniju, i sve ovo ostalo te uvodi u ove druge situacije. Znači, koja je ona bila situacija gde ti u NBA-u imaš neku bolju stvar u odnosu na Evropu? Znači, ono imaš situaciju kao ti gledaš challenge i sad gledaš dalje od koga se odbila lopta. I ti sad gledaš snimak i gde vidiš da neko udara sekiru čoveku po ruci i to ne možeš da sviraš naknadno, da promeniš odluku, nego samo gledaš da li se odbila njegovog kolega. Da, ali to je bilo, sad možemo odatle tamo da skočimo na college. Ovaj, bilo je, ne znam, si juče gledao Northwestern i Florida Atlantic. To nisam upravo. Znači, prvo što su ovi sudije su promašili 15 stvari pri kraju utakmice. Neću pričati o suđenju, nego generalno je ali bilo, non stop je bio challenge i bio je baš takva jedna situacija gde ovaj Buji je krenuo na prodor, ovaj frajer ga je bukvalno za namernu, ono, po jednoj ruci i po drugoj, hteo da napravi faul, samo što ga nije obgrlio. Ovom ispala lopta, od jačine faula ispala lopta i sad je kao, znaš, lopta je kao za Floridu. Da, sad oni gledaju, mogu da gledaju samo ko je posljednji igrao, a ovo što ga ove odlomio, da, to nema pa veze. To, a vidio, nije uticalo uopšte. A odlomio ga je bukvalno samo što nije pajsilom u glavu ga zvetno. Dokle god ti nemaš pravo da to promeniš, jest. Džaba. Yes. Šta mi znači ono ovo? Znači, onda nemoj... Ni znači, ono može ni... samo ako je intentional, kao ako... Da, može. Kao altrake, physical altercation. Ali ako je običan faul, ne može. Da, pa, ne možeš, pa znaš, ono... Piči smo na kraju krajeva o tome i za Efes i za Real, ono, utakmica. Ono, da, kad je bilo, pa da. Tako da, to je sve što ću uvek imati da kažem o challenge-u za sada. Kako ti stoji bracket? A? Kako mi stoji bracket, brate? Stani, znači... liga je na kraju od 19-17, ili tako? Mislim da, mislim da dva bracketa nisu popunjena, da. Dobro, privukli smo skoro 20 ljudi da uđu u grupu, što je sasvim okej. Okay. Ja sam očekivao, nadao sam se, ako bude 10, bit će super. Ja ne mogu da skontam koliko da ljudi ima tu naviku i koliko prate NCAA i koliko imaju tu naviku. Pa ja ću ti kažem, ne mnogo. Pa ja, moj utisak isto bio ne mnogo. Tako da sa ovim brojem ljudi... Sani, gledala... ko je tvoj breket uopšte od ovih? Moj breket, a brate, aj pogodi. A ne, ja mogu da pogodim. Ajde, pogodi, brate, da vidim koliko me poznaješ. Je. Ne, stani. Po imenu. Viktor i Lep je Viktorov, a ne mogu sad da provalim koji si, koga si ti biro uopšte će da osvoji, brate, znaš, što mi to ovde više mi stoji.
A nisi sigurno prdio bi robot, a? Nisam. Nisi. Odabrao sam one koje gotivim ja inače. A koje gotiviš, pa da, onda je to... Nisi Witcher, ti se ne ložiš na, ne. Na science fiction i na ovaj epic, epic fantasy. Ovaj, znači, nisi ni taj. Aha, znam, ti si ovaj Don't Call Me J.R. Ryder. Da, tako. Eto, viš. Eto, bilo je pitanje ono kad u jednoj od nekih ranijih epizoda, kao za neke nadimke NBA igrača, to mi je palo na pamet, ono. Kao, znaš, ono, Isaiah J.R. Ryder, i onda se on, navodno, koliko se ja sećam tada, ovaj, nervirao što ga zovu J.R. i onda neko kao bio u fazonu Isaiah J.R. Don't Call Me J.R. Ryder. E. Znaš, tako da. Dobro, tu si, brate. Klanica. Znači, NC misliš da će da osvoji. Jel misliš da će da osvoji ili ti je to navijački pik samo? Pa ne znam, nekako me navelo, znaš, ono, mic po mic sam išao po breketu i kao nisam imao, znaš, kao ono, neki osjećaj, ali kad nekako spojim sve to kako mi se vuklo, rekao sam, okej, na kraju na njih, znaš. Imamo... Nešto mi deluje da bi moglo da im se vrati ovaj godin. Pa može se desiti. Imamo... A brate, ovaj mali Davis, brate, ako uđe, ono, uludilo, mislim, može svakog da unakazi. Da. Sad kad si pomenuo Davis, kažem ti ova utakmica juče, žao mi što nisi gledao Florida Atlantic protiv Northwesterna, jer je bilo nekoliko situacija, bio je preokret i vratila se, inače ovaj Golden mi je interesantan jako, ovaj Rus iz ovaj Florida Atlantica, ali je bila situacija, pogledaj ono to kad stigneš, na kraju utakmice izjednačilo je Northwestern i bilo je tipa 8-9 sekundi za napad Floride. I uzima lik koji inače mnogo je bolji driver nego što je šuter, sad znaš, i sve kako ovi kreću onako iz hitnosti, znaš, kao da stignu za 8 sekundi da šutnu na kor, nerešeno je, znači, ono, idealna situacija za match winner. I ovaj dobija taj Davis lop, to je broj 1, na pola terena i frajer odjednom usporava, znači 4 sekunde do kraja, znaš, kao usporava i kao da se šmekerski digne ono Dame, znaš, kao za trojku. Dame time. Dobija Dandaru, otvara se produžetak, bukvalno ono 4 napada za redom Northwestern, pogađa ovi štreberi, ovi ono, ne znam, poslije gledao sam na, ne znam, frajer ima LinkedIn, ono, već je u 3 firme volontirao, ne znam, nije bio pripravnik ovaj Langborg, znači pogađa šut, buj, pogađa neki nenormalan šut, na isteku napada pogađaju trojku, odlaze na plus 10, znači ono, karma at its best. Znači, da. Znaš ti koliko mi je bilo, iako mi je Florida bila ovaj, u breketu ovaj, da će da pobedi, toliko mi je drago, bilo ono instant karma, brate. Ali znaš ti s kojom je on nekom, znači, ja svi su komentarisali to, svi su komentarisali na Twitteru ovaj, Amerikanci koji su gledali utakmicu, kao šta radi, kao znaš, koji, bukvalno pogledaj, znači, 4 sekunde pre kraja frajer dobio loptu na pola, kreće da usporava i kao, znaš, da se digne na šmekerski na trojku. I brate, i od tog trenutka je gotovo. Znači, ono, i vidiš mu facu, pošto to vole ono, Amerikanci da radi kad je NFL i kad god neko napravi grešku, znaš, kao baci interception, pa onda kad ovaj protivnik postigne poena, non stop kadriraju, non stop zoomiraju facu od ovog što je napravio grešku. Da. E tako i ovo, non stop ga zoomiraju, a ono, vidiš mu da on ne igra produžetak. On je tu fizički, ali je izašao čovek, ono, greci, brate, kakva... Dobro. Jel hoćeš da uvod za dalji deo od glavne priče o NCAA-u, o specifičnostima Madnessa, da uvedemo sa Denom Monsonom, trenerom može, Long Beach. Može, to je tebi omiljeno. Ne znam zašto ukao nisi... Ukao nam reforum, bre, iz podcasta. Ne znam zašto nisi otvorio, rekao se da ćeš da otvoriš sa Konstancom, sa prolećem, ali nisi, bre. Pa, prošlo 21. O. Prošlo 21. March 21. First day Rejuvenation. Of spring. Rejuvenation, rebirth, everything blooming, all that crap. Čovjek je, eto... Da. Pominjali smo u prošloj epizodi da je dobio otkaz praktično i kao završi sezonu, on ih je uveo na turnir i sve to i na konferenciji je, jel te, u našem stilu, da ne kažem u mom stilu, ovaj rekao, ja živim epizodu Seinfelda kod George Costanza, kad idem na posao i hoće dobio otkaz, a ne mogu da mu daju otkaz. Nije bio precizno, pošto Costanza ima bar 3 epizode. Da. Ima ono kad je dobio otkaz, Costanza je dobio otkaz, to neka među, da kažeš, ranim epizodama,
kad se iznervirao na šefa što neće ga pustiti u direktorski WC da ide, ovaj, pa ga onda izvređao najstrašnije i dobio otkaz i onda se pokaje i onda mu Jerry rekao, pošto je bio petak, da, ma pojavio se bre u ponedeljak i pravi se lud. I onda on to dolazi. Ali ima ono kad nije ni dobio posao, tako, ima i taj epizod, ono, pa, kad dolazi na posao, nije ni dobio posao. Ima i to. To je, ima možda i to. Na to mislio, brate. Ne, ne, on ima to, ima ovo kad dolazi na posao, kao, ma zezo sam, a to kao, mislite, ma ja sam zezo to, kao šta vam je, kao, znaš, probao je to, onda ima u Jenkisima, ono kad dobije ponudu od Metsa, da, kad mu Metsi daju ponudu da bude scout, ali samo ne sme da kao niko da zna, oni su mu rekli, ne sme niko da zna, kao moraš da, da izvučeš. I onda on pokušava ono kod Steinbrennera da napravi neku glupost, kad im uzme, ono, spali im tamo dres, ono, šta je ono, beše, či dres, ono, ne mogu setim sad, pa vuče pehar po, da, parkingu, da ga, a Steinbrenner kao u fazonu, kao daje mu povišicu, još, znaš, i on ne može da dobije otkaz. I ima ono isto kad mu daju posao u onoj, onoj firmi, kad je pao ni stepenica, pa kad nosi onaj štap, pa kad misli da je invalid. A znam, kad je posao vozio, ono. Da, da, i onda kad mu daju, pa onda pokušavaju da ga otpusta, ne mogu, pa mu daju neke uslove, ono, nenormalne, da ga nateraju da da otkaz, znaš. Tako da Mosa nije precizirao koja je epizoda, ali ja pretpostavljam da je to u Jenkisima, kad pokušava da dobije otkaz, da, ovaj, na sve načine, ali ono, tako uporedio. Tako da, eto. Ali ispade Long Beach, što je normalno bilo, pa, ali sama činjenica da su ušli u doigravanje je neverovatna. E, što nas dalje, brate, nas moj vodi? Dobri, dovodi do momka koji se zove Jack Goldke. Jack Goldke. E, Jack Goldke. Znaš, ali... znaš da je već napravio ono merch, da je napravio ovaj, majice, robu, sve u foru. Pa da, pa što da ne. A, otišao ali... mu je, sad ne znam u ovom trenutku, na 20.000, znači imao je 500 u subotu, imao je, ne znam, 8.000, da, da, followera na Instagramu, i imao je 20.000 tipa juče, možda sad već ima 50, mislim, ko će ga znati. I u Seinfeldu ima ona riba što je Becky Goldke, znaš, i onda meni sve vreme sam ga pamtio po Seinfeldu, brate, Goldke, Goldke, na. Reci, kakav Fletcher McGee, kakva reinkarnacija. Klasičan Fletcher McGee, to sam ja isto pomislio, Fletcher McGee klasični, ali jer on prava ono, March Madness, da, figura. Kako ne. To je ono što je suština March, da, Madnessa. Jest. I ne samo on, nego i pobeda ovaj, Oaklanda nad Kentuckyjem. I posebno u svetlu onoga što smo negde pominjali u jednom od epizoda, da NCAA je počeo da priča o tome kako će da ubije ove... Boga pite šta će da se dešava. Znači, i sad mi imamo Auburn koji... Koliko je iz SEC-a, brate, troje ispalo od outsidera? Ali to nije slučajno. Pa nije iskreno, slučajno. Ja mislim da SEC je konferencija koja je prvo fudbalski je brutalna, ali mislim da je njihova košarkaška, da kažemo, slava ili reputacija preterana, prenaglašena, da nisu na tom nivou koliko ceo taj hype pravi, mm-hmm, da, naravno, Kentucky zbog svojih draft pikova, ali to je bio jedan od glavnih razloga što sam bio siguran da će Michigan State da dobije, znaš. Da. Jer ja sam isto njih tipa, igra. I onda je izašla statistika, mislim, ima tipa 5-1 ili 6-1 protiv SEC-a kad igra ovaj, Tom Izzo. A preto Michigan State je u fazonu kao nikad gora sezona, da, nemaju ništa. Ali, brate, naš... i kad je nikad gora sezona, to je Tom Izzo. To je Tom Izzo, baš tako. To je čovek koji svoju ekipu priprema za rat. I mislim da im je, ne znam koliko godina u nizu prolaze prvu rundu. Mm-hmm. Ne samo, oni imaju niz od 22 ili 23 sezone da su ušli u turnir. I svi su pljuvali kao na foru, supali na ime Izoa, znaš, da ne bi prekinuli niz i tako dalje i tako dalje. Međutim, oni su pobedili opet. Da. I to favorizovano, dobro, to je 8. 9. seed, nije ne znam koja razlika, ali svejedno ekipu koja je bila favorizovana odnosu na njih, ali... Tu je ključ u tome što taj čovek svake godine bira sebi one utakmice koje su van konferencije, koje bira univerzitet, koje će zakaže. Najteže protivnike, mm-hmm, najjače utakmice. Znači non stop igraju tenziju. I nije slučajno što uvek dobro igraju kad je mart. Baš tako. Zato što za to se spremaju ljudi. I to su stvari, brate, kad sam preporučivao našim gledalcima Draymonda Greena da slušaju, to su detalje o kojima Draymond Green priča. I često priča o Tomu Izu, i često priča o Michigan State-u. Ali to nije slučajno. Nije znači, slučajno, brate. Jer nije. Ti učiš igrače od prvog dana da ne beže od izazova, da ne beže od najtežih utakmica, da ne beže od teških trenutaka. I to se, vrte, prenosi na tvrde utakmice gde biti ili ne biti. Zašto to nije slučajno? To sam ja ono često i objašnjavao ono, ljudima koji gledaju, ne znam, kad daje neke prenose. I zašto sam uvek isticao u prenosima... S kog univerziteta dolazi? S kog trenera igraš dolazi? Baš iz tog razloga.
jer kad znaš odakle dolazi, od kog trenera dolazi, znaš šta možda očekuješ od njega i neke stvari nisu slučajne i neke stvari nisu iznenađenje. U kakvoj god situaciji da je to nije iznenađenje, za mene nije iznenađenje da će neko nešto da uradi što je možda iznad očekivanja, znaš. Pa i uvek su kroz sve ove godine Michigan State je imao, pa i čak i kad su imali najbolje ekipe, tu nikad nije bilo nekih ozbiljnih prospekata da ti kažeš da su ono, ne znam, za lutriju. Jel Draymond prospekta? Pa naravno da nije. Pa to ti kažem. Znaš, koliko oni imaju legendarnih pobjeda? Nemaju oni puno osvoje, oni imaju samo jedan onaj, sa Martinom Cliffsom, ali tako? Da, Martin Cliffs je uzao, ono ne računamo Magica, ovo ne, i ono Judd Heathcote njegovo vreme. Pričamo o Eri Iza. Toma Iza, da. Znači, ali koliko legendarnih pobjeda na NCAA turniru ima Michigan State protiv favorizovanih protivnika, protiv budućih ono, ne znam, nije All-Star NBA igrača. To su čovječe utakmice ono koje se pamte za ceo život. Baš tako. Ali je jako bitno to što to nije slučajno. Baš i tako. I generalno Big Ten je kao pao u nekim projekcijama ove sezone, a to je recimo jedna od najtvrđih, ako ne i najtvrđa konferencija u college košarci, možda uz Big East, možemo i u Big Eastu da pričamo u tom kontekstu, ali mislim da je Big Ten još tvrđa. Znači, da. I ti sad uzmeš Kentucky i pogledaš ovako individualni talenat igrača, naši sve to, i onda dođu frajeri sa Oaklanda i Znači, a Greg Kempi koji je 40. sezonu trener. Na klupi, da. Iste ekipe. Iste, da. I bio s njima treneri kad su bili divizija 2 i divizija 1 i Bogat i pita i šta. I sad sam htio za Golkija da kažem. Znači, on je igrao u drugoj diviziji. Tako je. I to je, to je bio rezerva u drugoj diviziji. Znači, nije bio starter. On je igrao 4 godine drugu diviziju. Tako je. Samo je u četvrtoj godini bio dvocifren sa poenima. Znači, 3 godine nije bio ni dvocifren u drugoj diviziji. Tako je. I dođe frajer ovde i 10 od 20 šutne trojke. Da. Mene je frapantniji onaj podatak da je šutno samo 8 dvojke za celu sezonu. Ne, čovjek samo trojke. 347 trojki je šutno i samo 8 dvojke za celu sezonu. I opali 10 od 20, ali govor tela njegov i konferencija posle utakmice. Znaš koji mi je najsmješniji komentar bio na izjavu? Gde on priča kao ja znam da ja nisam, kao neću igrati nikad u NBA. Kad je komentar bio, dečko ti to pričaš na to vreme, brate, Erik Spolstra i Pat Riley. Tamo već nalaze zamenu za Tylera Herova i za ove, znaš. I za Duncana Robinsona. I za Duncana Robinsona, brate. I za Strusa, brate. Bukvalno, da. I onda posle vidio jedan podatak, ne znam da li je tačan, nisam imao vremena da proverim, ali zvuči interesantno da je navodno, da je Galki navodno pobedio Tylera Herova u poslednjoj utakmici u srednjoj školi koji je igrao Tyler Hero. Ne znam da je tačan podatak, video sam to negde, ali brate, ako jeste, to je još jedna ono filmska priča koja na March Madness donese. A March Madness kad tako nešto desi, bukvalno krene se razmotava film, znaš ono. Jeste, i onda shvatiš, još zanimljivije. I shvatiš koliko tu ima tih igrača nekih koje, eto, u nekom paralelnom univerzumu mogli smo da nikad ne čujemo za gol, da nije otišao na Oakland, da nije se desilo ovo, a on bi isto bio vrlo interesantan šuter, jel? Pa jeste, ali znaš šta je meni isto... A moraš da pusti šutera da šutira da bi znao da je šuter, pa da. Ali znaš šta je meni, on je dao 10 trojki, samo 4 driblinga na cijelu utakmici je imao. Pa da, pa to je Klay Thompson. Klay Thompson, brate, to je to. Ali, mislim, Klay Thompson koji bez driblinga pogađa. Pa da, ono, pogotovo kad ima onu čuvenu utakmicu i na to smo mislili, ali nije, brate, slučajno ni ovo. Kao što smo malo prekli iz izvoja, ti viš čovek, to su, brate, teški šutevi bili. Da ti kažeš kao dao 10 trojki, pustili ga, oni ga jure kroz blokove. Pominjali smo, ono sad, neki ljudi izlače akcije, neke Oaklanda kao dobra, jesu dobra akcija za šutere. Ali, brate, nisu laki šutevi. Gde su laki, brate, on hvata iz hand-offa, iz punog trka, sa kontra noge, hvata iz zaokreta, iz dva kontakta preko ruke, u blagom padu, nema ni balans, nema... Znači, brate, to su šutevi, da Bog sačuva, jako teški šutevi koje on pogađa, preko koga? Preko vrhunskih atleta. Znači, nema boljih atleta na tom nivou nego one koje možda ponudi Kentucky. Kentucky, baš tako. I oni su ga stvarno ozbiljno shvatili, znači nije sad da su ga puštali. I on je opet čovjek trpao, frajer ubacivo. Ne znam, meni je to najbolji deo March Madnessa zbog čega? Zato što na kraju dana odlučuje teren. I to je najbolji deo. I to je, Bruce Pearl je to rekao nakon što je Yale izbacio Auburn. Če, brate, on je rekao, kaže, lopta, mi nismo nijednog trenutka pocenili Yale, frajeri su nas dobili na terenu. Je. Znači, nadigrali su nas. Jest. I bilo je, recimo... Kaže, mi smo pripremili sve što smo mogli, oni su nas nadigrali. Što isto legitimno. Jest. Jer
Kad ti sad imaš te sezone, pogotovo što, eto, Yale, mnogo je ljudi, ovih analitičara college košarke u Americi, je imalo kao Yale ozbiljnu opasnost da mogu da izbace obr. Znači, nije to sad neko frapantno iznenađenje, jer su rekli da imaju tela koje mogu da sačuvaju dole Bruma i da su prosto ekipa koja igra vrhunski u dobrom ritmu. Brate, Wolfa smo gledali... Da ne pričamo pametna ekipa, jer je to ono previše očigledno. Pa, za Yale, da. Ekipa koja igra Ivy League, brate, da su pametni, da, daš, kao, ili za Northwestern. Ono koji isto zovu Harvard među zapada. Da, znaš. Da, da. To je isto kao Štreberska škola, jel? Da. Mislim da kažemo za one koji možda ne prate, tako, Ivy League je ono deo lige, odnosno liga gde nema sportskih stipendija. Znači, Harvard, prate Harvard, Brown, Yale, Columbia, tako Princeton, Dartmouth. Dartmouth, da. Znači, ono... znači, tamo ne upadate na sport da ne dobijete stipendiju zbog sporta, nego tako ste tamo, brate, zbog akademskog znanja i ovaj... jesi vidio sliku, to mi je najjača slika za ovog frajera, što nosi onaj ogroman džemper sa Yale. Nisi vidio sliku? Brate, ti moraš ono plava košulja, ona, znaš, ono za ispod sakoa, i onda ogroman onaj štrikani džemper, oversized, ono, bež boja, i ono Y slovo Yale-ovo ovde. Da. I uhvatili su ga onako, ovako neka faca, onako smorena. I sad je on, on je glavni hit, brate, su komentari kao evo ga, ovaj brat je kupio konferenciju SEC sada, znaš, ovo. I to sve, znaš, ono, verovatno imaju... Pa to. Klasičan Yale, da. Ali... Alumni. Da. To su meni strava stvari. I zato je to meni lično možda i najzanimljivija stvar u godini kad pričamo o košarci. Znaš, što je meni ovaj, interesant da pratim pogotovo te prve runde. I zbog Olkija, i zbog Yale-a, i zbog ono, ne znam, ko, sad ono, mi ne pada niko napameti u ovom trenutku ko je sve. Ko je još bio neki upset? Malo bolje izbiljnije. Pa Auburn je ispao, to smo rekli od Yale-a i... Dobro, najveći je Oakland protiv Kentuckija, to je definitivno... Ja sam recimo na Duquesne igrao kao iznenađenje u prvoj rundi. Ali nije mi to toliko. Nije to toliko. I ja sam igrao na Duquesne. Ja sam teo da ispratim taj hype, ono, znaš, LeBron Dembrot, koji čak... Dembrot, da. Dembrot se povlači, uzima Drew Joyce od sledeće zove najverovatnije kao glavni trener, iako to još nije zvanično Drew Joyce koji je igrao, naravno, sa LeBronom i sve to. Znači, sve su neke, ovaj, uhvatili su neki ritam, znaš, i taj neki hype koji je krenuo, koji je još podebljao LeBron sa onom podrškom. I nekako sam bio siguran da će Duquesne da prođe prvu rundu i igrao sam na njih, iako je to formalno iznenađenje, znaš. Tako da, ne znam, evo sad ja pokušam... Sluši da vidim da te li bilo još nešto od tih utakmica zanimljivo. Yukon je ono ispoštovao, Baylor je ispoštovao, San Diego State se mučio, ali dobio. Florida je ispala. Purdue je ispoštao, Houston očekio. Je bio ubedljiv, Duke isto. Da, Alabama. James Madison je izbacio Wisconsin. Oni su izbacili Wisconsin, to je iznenađenje. To da. Sam isto pogodio. Pa i St. Mary's je izgubio od Grand Canyona. I sam... to sam pogodio, brate. To sam očekivao da će se desi. Zato što taj St. Mary's, znaš kako ja to gledam? Nemoguće da tokom sezone ispratim, brate, sve utakmice i konferencije. Ali mi je jako bitno iz koje konferencije ko dolazi u smislu te čvrstine. Pričali smo za Gonzaga. Koji se prenosi ili se ne prenosi dovoljno na turnir kao što je March Madness, kao što je NCAA turnir. Tako da, znaš ono tipa, Texas je ostavio na 56-44 Colorado State. Biće sad ovo druga runda će biti ovo. Moj brat Dalton Knecht je ispoštovao prvu rundu. Jest. Efikasan. Danas počinje druga runda, nažalost. Do sledeće epizode će mnogo toga već da prođe. Tako ali je. Ćemo imati neku, da kažem, ono, jaču sliku i analizu. Ovaj, tako da biće vrlo, vrlo interesantno ovaj šta i kako možemo da konstatujemo s obzirom da je breket napravljen dan posle naše prošle epizode da je Yukon kao šampion dobio, brate, najteži ono put do potencijalnog finala, baš težak. Deo kostura su dobili. To je ovako interesantno i kaže, meni je North Carolina interesantna da vidim koliko mogu koliko mogu sada sa Hubertom Davisom, da li će se nešto vratiti možda za ovaj neki prethodni period ili ne. Neki timovi poput Iowa State-a su pokazali neku vrstu čvrstine. Houston je dobro, izgubio Houston, njih onu utakmicu konferencijskog finala, ali čini mi se da imaju onako baš materijala da možda naprave ono slažem se. Do kraja sezone. Ali ajde, da se ne bavimo time više. Vidjet ćemo kako će biti do kraja, pratit ćemo ovu grupu, da vidimo na kraju ko je osvojio i neka se jave u komentarima oni koji su učestvovali, da kako stoje u ovom trenutku. Pa da. Imamo samo dva breketa gde su ispali već šampioni. Tako da, Florida Atlantic i mislim da je Kentucky. Ovo ostalo, svi su živi šampioni, mislim, oni koji su izabrali da budu šampioni na kraju. Da.
Ovaj, koliko ja mislim da je ostalo, videh nešto sinoć, ali nisam do kraja ispratio, da je 11 živih breketa ostalo u celom svetu. A, da, ali zavisi gde su popunjavani. Tipa, na onom zvaničnom sajtu NCAA mislim da nema ni jedan. A 11 ja mislim da ima ESPN-ovi. ESPN, da, ja sam 11. taj podatak video. Ne znam da li je ostalo tako, ja sam sinoć NBA imao i pred prenosom to negde video taj podatak, ali posle toga jesu ostale možda još jedne ili dve utakmice da se igraju, pa nisam ispratio ovaj taj podatak. Dobro, šta nam je još ostalo da vidimo ovde? Imali smo pitanje za najbolju petorku, defanzivnu petorku Evropljana koji su igrali u NBA-u. Što je ovako idealno naslanjanje na onu priču što je Gilbert Arenas pričao, i mene to zaintrigiralo, to pitanje ovaj, da sastavim svoju defanzivnu petorku. Ja sam čak našao 6 igrača koji mogu, imao sam dilemu na poziciji 5, ko će da mi bude. Ovo, na kraju sam se odlučio, shodno o tome kako bi igrali u napadu, da stavim drugo rešenje. Ali eto, legitimno da sam stavio jednog i drugog na teren. Hoću da kažem celu petorku. Pa kaži, jer ja nemam svakako, mislim. A nisi, da? Pa ne, meni Evropani ne igraju odbrano. Da, ti si ono, ja se Gilbert Arenas čovek. Ja se slažem u potpunosti. Pa evo ovako, s obzirom da na play-u nisam imao mnogo opcija, stavio sam Ricky Rubija, koji ono nije lockdown defender, ali brate, ono, agresivan, krade lopte i sve to. Na dva nisam imao nikakvu dilemu, to je Saša Danilović, koji ono, znači u eri 90-ih na evropskom nivou bio ono jedan od najboljih ono dvosmernih igrača, defanzivno je mogao da zaključa koga god hoćeš, na kraju krajeva imao one duele i korektno je se nosio sa Jordanom, koga god je to moguće, ti Jordana dovedeš na težak šut, ali on to pogađa, tako da, znaš, ono. Na trojici Andrej Kirilenko, i to je jasno ko je bio u tim godinama među najboljim defanzivcima u ligi. Na četiri Janis, Adetokumbo, isto, sve jasno ko dan. I na pet, brate, sam imao ono, Mark Gasol i Joakim Noah. Stavio sam Marka Gasola, ovaj, koji mi ono, može sve da radi i napadački, i defanzivno. Gde si sad izvukao te igrače, čovječe? Da. Kako to, brate? Eto. Pogotovo Gasola, ajde, ove ostale bi Arenas, ono, Janisa i Novu bi onako, ovaj, ne znam kako bi računao, a sad des našo Gasola da igra odbranu, brate, Evropljanin. Da. Nije bio najbolji defanzivac lige, uopšte. Ma ne, uopšte, da, brate. Da. Generalno i za skok, i za odbranu, i za reket, i za sve moguće što postoji, brate. Pa eto, tako da to je neka moja ta petorka. A Mikael Pietrus? Ti bi ga stavio tu, jel? Pa možda, da, možda bi stavio. Mislim, ne bi umjesto da, mislim ono, ali mi je interesantan, recimo, tu. Kakav lik. Upoznao sam ga prošle godine, imali smo intervju ono, na NBA Paris. I kako se zove, sad on, kako idu jedna za drugom televizijom i on kaže, Srbija, Peđa Stojaković, je odmah raspalio priču, kakav lik je. A inače, sin Peđa Stojakovića je ušao u transfer portal. Da, napušta Stanford, da. E, oni su trenera otpustili, mislim, možda i zbog toga, ne znam zbog čega. Vrlo moguće. To, ali eto, informacija, kad smo već pomenuli Peđu. I kad smo pomenuli da je postao u NCAA trend da se prave transferi mnogo češće nego ranije. Šta nam još ostalo? Jel imaš neko pitanje da se izvuku ili... Bilo je pitanje ovo, koji ti igrači padaju na pamet kad se pomene koleđ košarka, ono kao, koji su ti asocijacije, koji su simboli ili ne znam kako da nazovem, brate, ono, koji su ti ostali kad... Nisam vidio to. Da, bilo je pitanje kao tipa, gledalac je rekao za Tylera Hansbrougha, recimo, da mu je to asocijacija. Koji igrač ti je, kad pomisliš na neku igrača, ti je asocijacija, pa ne mora da je, evo, generalno asocijacija na koleđ košarka. Brate, ono, ja sam ga prenosio tu titulu North Carolina, on i Ty Lawson i ono ekipa, brate, baš su igrali, ono, brutalno je. Meni, iako je napravio dobru karijeru, posle toga meni je Kemba Walker, ono... Da, pa on je šut protiv Pittsburgha u Madison Square Gardenu je... Ta sezona i ta završnica, oni su bili outsideri da osvoje Big East i onda su imali tipa 2-3 utakmice koje su se završavali u zadnjem sekundu, osvojili i onda su kao sedmi nosilac ušli u March Madness i osvojili na kraju, brate. Baš ima dosta igrača, a ima i dosta nekih trenutaka koje te asociraju, znači, koje si i dan danas pamte, brate, ne znam, ono, onaj crossover Randolfa Childressa, onaj čuveni, kad baci i kad pokaže, ajde, ustani i kad pogodi trojku, znaš, ono, to su mi neke stvari koje, ono, ostaju, brate, za vijek i vjekova. Pa eto, i Martina Cliffsa smo pomenuli, to mu je bio pik karijere, brate, i posle, ono, u Sakramentu... Kad su u Sakramentu očekivalo da će doneti, ali na kraju nije uspeo. Ovaj, pa da, slažem se, gledao sam za Tylera Hansbrougha, on je meni isto jedan od simbola, jer
Ja sam recimo mislio da će on u Evropi u nekom trenutku završiti sigurno, kad je ono krenulo pada karijera i mislio da će doći u Evropu, bio mu je Burazir beš u Krki, je li tako? Da, da. Njegov Burazir je bio u Krki, ja sam očekivao da će Saiko ti doći u Evropu, brate, da ovde malo okrvavi kolena i laktove, ali nismo to gledali. Znam šta nam je još ostalo, možemo samo još kad smo već na ovoj strani bare da prokomentarišemo, mnogo mi je jaka utakmica bila Dallas-Denver. Da. Znam da je već prošlo šest dana, to toga, bilo u nedelju kad je bilo, ali stvarno mi ono, baš mi je ostao utisak i posle sam i napisao koliko, kad se doda taj intenzitet, kad se pusti malo kontakt, kad se začini malo, da kažemo, evropski liga, koliko je to 17 nivoa iznad svega, brate. Ja sam to veče uživao, znači došao sam sa posla, radio sam Pezaro Virtus, bila fenomenalna utakmica, produžetak i sve, i onda sam došao, onda sam ogledao tu utakmicu i onda je Bracketology krenuo. I onda sam pratio sve, znači takvo jedno veče sportsko, znači yes. Ono... I onaj koš Kairija, ja sam očekivao da će da uđe. Ja, on vežba taj šut. Ja ga vidim šta će da uradi, ja mislim da će da uđe. Ja nisam takav koš video, ne znao sam ono... Pa, vidio sam neke razne, ono, Nick Van Exela smo pominjali, da je davao, to su bili neki šutevi, ono, znaš... Ono, brate, čovjek položio loptu sa trojke, malte ne... I taj shift momentum je bio interesantan, da je Dallas imao non-stop kontrolu i onda je Denver u jednom trenutku izgledalo da je prelomio utakmicu i onda, brate, su opet izvukli neverovatno. Dobro, promašio je Mara i onaj šut koji inače nije koji logično promašuje, da promaši. Da. Dobra odluka, normalno sve. Možda je poranije, jedino to je bila greška. Da, to je bilo pitanje da... Prerano je krenuo, dao je koliko je... 3-4 sekunde je ostavio, to je previše, mogao je da cedi barem još 2 sekunde, nije, razlika je ogromna. I eto, to se i onda ovaj pogodak, ali nebitno taj pogodak, ono ljudi se kače za to, utakmica mi je bila, brate, ono, jest, intenzitet i nervoza i kontakt. I... Ja sam noćas radio Minnesota-Cleveland. Minnesota su se vratili neki igrači, nije još uvek Towns, ali Cleveland je bio oslabljen. Međutim, brate, isto to. Utakmice imali isto to. A pritom utakmica Minnesota-Denver je isto bila fenomenalna u tom smislu, isto intenzitet. I Minnesota koja je igrala bez Gobera, bez... Znači, nije igrao Rudy Gober, nije igrao Naz Reed i nije igrao, ko još beše treći nije igrao, ja mislim. Dobro, Towns, ono standardno, gde su oni, brate, imali ono Garza igrao dobar deo utakmice i, brate, odradio je vrlo pristojan posao na Jokiću, kogod je to mogao. Znači, ono, maltene bez petice su igrali i Minnesota koja ide, i ono, publika, brate, atmosfera, fenomenalna, sinoć isto. Znači, Cleveland je bio oslabljen, ali sve vreme ti vidiš ono, jedan i drugi su dobar defanzivni tim. Znači, ono, kad se priča kao u NBA se ne igraju odbrane, ali ti, brate, imaš timova koji imaju, ono, baš onako jasan, ono, defanzivni DNK na neki način. Brate, baš je onako... Još je proletala utakmica, znaš. A to je, pomenuli smo u prošloj epizodi, to da se pomera malo i da su pustili malo više kontakt, imamo ono, ne znam koliko utakmica za redom, Knicks nisu primili, preko koliko poena nisu primili bili. Ma da, ima ono... I to mi je, brate... Ono je jedan podatak, nisam mogu setim u prošloj epizodi, posle sam se setio, kad smo pričali na konto toga da su se žalili na ligu i sve to, jedno veče, 8 od 16 timova nije dalo 100 poena. U istoj večeri. Top. To, naš, to je i, to. To je element, mislim, meni sad, ok, možda širim, ne znam, možda je to loše za... Za marketing, nemam pojma, ali meni je to vrh, jer to je jedino što fali, pričali smo to, znači sad to kad imaš na ovaj vrhunski individualni kvalitet, na isto i vrhunski i timski kvalitet, to je onda proizvod koji ono, ne znam ko ne bi to gledao, a da ga zanima košaka ili ozbiljnije. Ima tu onaj potez protiv Sacramenta, Brunsona, brate. Da, ono kad je... Reci, brate, koliko mi je to bilo top, ono, dva puta mu pokazuje, sad, ono, za gledalce koji možda nisu gledali, i to je ono, brate, crunch, mislim, to je na kraju utakmice. Jeste. I sad on mu pokazuje dva puta pik i ovaj jednom prolazi i on tačno vidi da Ellis okreće glavu i da gleda i drugi put pokazuje da će tu da kao postavi pik i kako Ellis okreće glavu, on samo, brate, radi onaj prebačaj. Inače, to meni promena, ono, Rod Strickland promena, kad god pomislim na onu fintu prebačaja, znači, ono, iz ruke vamo, to mi je Strickland. Ono, uvek mi Strickland pada na pamet i završava do kraja, brate, koja glava je Brunson. Jer u posljednje vreme smo ga i pominjali dosta puta i on je pričao i o tome kako je otac trenirao. Inače, Rod Strickland je rođak s Kyrie Irvingom. Jel? Da. Da li rođak ili kum, ali nije slučajno. Nije slučajno. Nije. I Rod Strickland je bio strašan igrač, stvarno, brate. Kako ne? A ono njegovo zavrtanje jednom rukom kad iznese, pa je zavrnio drugi obruč.
brate, ozbiljni, taj to period, je preneo. Taj to je period preneo. Playmakera u ligi je, brate, bio brutalan. I gasi se Ignite. E, da, to gasi sam ti poslao. Ignite, da. Gasi se G League Ignite, iako imaju... Inači, Ignite znači, jeli, Vlado, to je kao ono, upali se, tako, Ignite kao... Da, i kao kola kad startuješ, ono. E, pa gasi se. Da. E, gasi. Ajde, smisli novi izraz, brate, na srpskom, da. Za Ignite i za gašanje. Da, ali iako su oni... Realno sad kad pogledaš taj program, znači koji ono, za one koji ne znaju, igrači koji nisu išli napravila na koleđ. Napravila je Liga svoju ekipu. Napravila Liga svoju ekipu da pripremi igrače za NBA, dosta ovih koji su preskočili koleđ su došli tu, da odigraju G ligu i to sve, i par ono alumnija imaju dobrih u NBA, da se ne lažemo. Da. U startu se meni taj program nije sviđao, da, ali evo ali, sad... Ali, moj utisak ovo je, posljedice... je da imaju dobre alumnije zato što su došli dobri došli alumnije. Su do... da, da, ne da su ih oni napravili, pa da. Nije je... doduše nije bio njihov cilj da ih naprave, nego da ih pripreme za NBA i košarku, ali, brate, to je jedna od posljedica NIL-a. Tako je. Pričali smo kako će NIL biti opasnost po evropsku košarku, ali opasnost je, boga mi, i za G-League. I za G-League. Što je fenomenalno. Što je fenomenalno, da, sad, apsolutno. Zato što ja ne znam u kom univerzumu je bolje da igraju G-League nego da igraju protiv Golkija. Slažem se. Jer takmičarski ovaj moment koji apsolutno ne postoji u G-ligi i ja se stvarno divim svakome ko može da gleda G-ligu, da uzme da gleda utakmicu, a da to nije zato što skautira nekog igrača za potencijalno pojačanje. Znači sad ja i ti sednemo kao aj gledamo G-ligu, brate. Znači koliko liga, evo pitanje. E brate, uzao sam pivo i burgere, dođi da gledamo, brate, Sioux Falls brate, ono, evo, koliko, Motor City. Evo pitanje ovog gledalca. Koliko liga na svetu bi pre uzeo da gledaš nego da gledaš G ligu, znači, a celu utakmicu? Znači, da, ne da ti je posao, ne da moraš, ne da, ne znam, ja logujem ili da ne znam, ne daj Bože radiš prenos G lige. Znači, vrate, koliko liga na svetu bi uzeo da gledaš pre? Evo, jel ima neka liga da ti ja sad kažem, ne znam, evo, Urugvajska liga, da ti kažem, ne znam, Švedska liga, Finska liga, da ti kažeš, ne, pre bi gledao G ligu, utakmicu. Da, svašta sam prenosio, tako da nisam ono kompetentan za ovo, znaš. Ja mnogo, ne znam tačno koliko, ne znam koja bi bila ta za koju bi rekao, dobro, ajde, radije ću da gledam G ligu, ali stvarno je ono... Tako da, porediti igranje na koleđima i u halama sa navijačima, sa intenzitetom, s takmičarskim nabojem koji postoji sa G ligom, ne znam, svaka čast svakome, ako to neko može da gleda, to su moji heroji za danas. Jel imamo Stanit. Streets Will Never Forget? Ja mogu, ali bih samo prokomentarisao što nam uleću nam, brate, u ovaj prostor medijski, ovo naše parče, podcast neba. Prvo su nam uleteli LeBron i Redick, a možda će i Odom i Bruce... Odom i? Odom i Bruce Jenner, sad ne znam, korektno kažem Bruce ili moram kažem Caitlyn. Ne znam. Nisam to vidio da on... Ima i ta mogućnost, kao, znaš, iskočila kao da će možda i oni podcast sportski da prave. Što bi mi... A dobro, ovo LeBron i Redick, to je ono što smo pričali... na našu prozivku iz prošle epizode. Da. Bukvalno umeđu vremenu je i informacija i desio se i podcast, što mislim da je super stvar. Apsolutno, super. E, i da JJ Redick nastavi u tom smeru, da nas oni LeBron uče detaljima sa samog terena da vidimo... Viš ti šta je coachable igrač? Znači, vrate, u jednoj epizodi ga kritikujemo, on već do sledeće promeni, vrate, napravi ono striktno podcast o detaljima, stručan, o igri, o, ne znam, procesima u igri, o idejama. I onda je pričao, recimo, LeBron interesantnu stvar koja mene danas posebno meždere, a to je kako igrači neki, ako si vežbao na treningu na jednoj strani i traži drugu stranu, trener, ne mogu da se snađu na to. Kad, ne znam, se vežba, ne znam, on je pričao palcu, akcija palac, ugao desna strana i sad treba to isto da postavimo na levoj strani i igrači ne znaju gde treba da stanu. I da on to ne može da razume, da je on sa 8 ili 9 godina bio sposoban da ono flip a play. Znači, ako je, ne znam, bilo na levoj strani, da se igra na desnoj i da se promeni strana. Bro. Nisam video tražio sam jedan dan, je li ima na YouTube-u? Mislim da mi je na Instagramu iskočio, ja stvarno više ne znam preko koje. Ovo je bio isječak samo, nisam ja gledao celu epizodu, nego mi je to interesantno iz meni lično sebičnih razloga. Ja sam mislim da vidio neke isječke i video sam da bi kao navodno trebalo da bude na YouTube-u i hteo sam da gledam, međutim nisam stigao.
Da. Nisam stigao i ovaj, kako se zove, tako, ali me, i te kako me zanima to. Da, pa to, mislim, jer to su stvarno i interesantne stvari i priče, recimo, i o, ono što sam isto vidio je iz auta, neka preuzimanja, rotacije, interesantne ideje, šta bi on u tim situacijama, šta misli da je bolje, šta misli da je lošije. Mislim, svakoga to zanima na tom nivou, ako ne znam na kojim platformama će biti prisutno ili je već prisutno, ali to bi svakako sam sebi prvo preporučio, pa i ostalima. Vete. I, ovaj, jel imaš nek, za NBA? Ne. Hoćeš, jel imaš ulice ove tvoje? Pa nisam nikog iz košarke pripremio. Što mora iz košarke? Ne mora. Završit ćemo s košarkom, ali s jednom temom ovaj, koja je jako bitna, koja se desila ove nedelje. Ali prvo, ajde, zvekni, brate, van, pa ćemo da završimo sa košarkom. Znaš ko mi je, brate, pao na pamet? Evo, dok smo pričali, brate, ovome, o ovoj priči o... Znači, to ti je sad ono live audible, što bi rekli, ono... Promenio si akciju u sredu utakmice. Da, da. Pa ne, nego nisam stigao da spremim ništa. Pa nije, kažeš spremim, nisam stigao da razmislim. Nisam stigao da spremim danas nastavnice. Nego mi je palo na pamet. Jel možemo da zamolimo odeljenje? Nek izađe ovaj, da zamoli odeljenje kao da nas danas ne pita, kao pa ćemo sljedeći put. Nisam stigao da razmislim. Ti si Radojević, stani, to je, tamo je pri dnu, je li tako? Drugi deo, da. Ko je to privilegija u životu da ne bude, ja sam na V, brate. Brate, celog života kad krene, brate, da te ispituje, ti si možda peti, ja nikad dalje od sedmog nisam bio u dnevniku, brate. Jel fair, brate, sad evo, da moram da stanem na stranu dece, ovih učenika, srednjih i osnovnih škola, jel fair da se ide redom po dnevniku, brate? Brate, ti si mlađi... Ko je to izmislio, brate? Ti si mlađi, brate, u moje vreme... Random, brate. U moje vreme su znali da krenu od pozadi ili sa sredine dnevnika. Od pozadi, koliko, pazi, u kom procentu u odnosu na... E, nemoj da nas, brate, banuje neko kao na... U kom procentu, brate, od pozadnje odnosu na početka? Ajde, realno. Ne znam, nemam. Jel 20%? Ja, brate, samo znam, brate, da je moj drugar iz srednje škole koji je sedeo sa mnom ovaj, u dobrom delu srednje škole, jednom do drugog smo bili na R u dnevniku, brate, svaki put je, kad dođe taj drugi deo da propituje, uvijek drama. Ono. Takva nepravedna prednost, brate, za ljude koji su dole u dnevniku, da, znači... Strašno. To ti je život, brate, šta ti kažem. E, uglavnom, ovaj, kažem ti, skoro sam zaboravio na tu rubriku i ovaj, onda sad improvizujem, ovaj, dok smo pričali, setio sam se ono kad smo pomenuli Gabora Kiralija i trenerku, pa me to asociralo kao, a setio sam se da smo dobili komentar da to mora da bude neizostavni deo podcasta rubrika, ovaj, i onda sam, to mi je onako, to mi je ono, Ignite bio. Znaš koga sam se setio, brate, iz fudbala? Zoran Riznić. Rizna živeli. Da. To je bio čuveni transparent kad igrao za Zvezdu, ali ja sam gledao dosta utakmica u ekipi Rada i, brate, znači, takvih majstora je malo bilo i u ono vreme, a tek sada. I zašto sam se setio? Zbog šta je on igrao? On je igrao krilo? Ne, on je igrao nekog kao veznog, ono, kreativnog veznog i to sve. Pirla nekog. Pa, recimo, malo ofanzivniji. Malo ofanzivniji. Ovaj... I sad ja pokušavam se setim, znaš, ono, klinac sam ja tada bio, ali to je bilo ono, znaš, majstorstvo. Znaš, oni likovi što ono, prime je, gurnu, odigraju pas, Berba. Tamo, vamo, ma da, e, da. taj ono, Berbatov, ono, ne možda tako tehnički, ono, ovaj, da je sve to tako izgledalo, da je mogo tako neke akrobatske poteze kao Berbatov, ali, brate, sama igra i ti potezi. A zašto sam se setio za trenerku, ovaj, svojevremeno, krenule su već sankcije, bile kod nas 90-ih, i to je bila ona prva, mislim, sezona u Pioniru je igran turnir u malom fudbalu, gde su igrali gotovo svi prvoligaši i mislim da to bio... uzeto iz Bundeslige. Su oni mislim prvi da je bio pokušaj da se uzme to iz Bundeslige. Meni je to top ideja. Ja sam obožavao taj turnir, to, brate, znači, to su igrali... Ali ima ona fora da budu malo širi golovi. Malo veći golovi, da. Znači, to mi je bolje. Bolje mi je to nego za rukomet golovi. Nisu rukometni golovi i takvi su bili i u Pioniru. To je top. Za taj turnir. I, brate, igrali su svi prvoligaški timovi. Igrali su Partizan i Zvezda. Nisu sad ceo turnir igrali u punim sastavima, ali za završne borbe, recimo, to je bila ona Partizanova sezona u fudbalu kad je Tumbaković preuzeo Dosima i ona titula prva, znači, Peđa Mijatović igrao i ta ekipa. I, brate, dolazi Peđa Mijatović da igra taj turnir. Znaš, on, Boban Krčmarević, tati, ja znam, ono, znači, Zvezda isto u maltene u punom sastavu. Brate, to su stvari koje su nezamislive. Ili ima to negde da se vidi, brate? Ne znam, mislim da nema. Ja sam bio na tim utakmicama i to pamtim. Već sad malo počnem ja kroz maglu, pozaboravljao sam, ali ono, nestvarno, znači, iz ugla ovog današnjeg sporta,
pa taj turnir Bundeslige dugo opstao. Ja, meni to bilo, ja sam to jedva čekao zimi taj turnir da gledam, brate. Ja ono ko klinac, sećam se to išlo na DSF-u ili tako. Da. To mi je top, brate. Pro taj same ideja da ih malo zgužvaš u manji prostor, manje igrača, u staroj jugi, intimnije je nekako. U staroj jugi je bio onaj novogodišnji turnir u Sarajevu koji se igrao. Znaš, isto u malom futbolu i isto su igrači dolazili ono ozbiljno ono, u punom sastavu, ali to kažeš, su još ono 80-te pa su igrači igrali mali futbol, ono, igrali su i sa svojim ortacima, ono, nisu igrali samo na tim turnirima, znaš, a onda posle ono 90-ih je krenulo kao nemojte se povredite i to sve, a ovo ja znam, ono, i to 80-ih futbaleri, ono, igrali su, brate, dođu i to se krljaju, igraju, brate, jače nego kad igraju prvenstvo, ono, zato što on neki lični, on lične, one, lični dueli borbe i ono, znaš, nervoze. Tako da, ovaj, to kažem, intimnije. Zašto sam to pomenuo, taj turnir? Riznić je igrao za rad na tim turnirima u donjem delu trenerke. I onda dođe tako neki donji deo trenerke, on tege trenerka, dođe, vrate, tap, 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 ono, potezi. Izrešava. I to se izrešava sve, znaš. Tako da, ovaj, eto, on je danas za ovu rubriku. Ja ću se nadovežem. Pa mi na pamet, da to uspud, da tako kažem, pa... Ja ću jedan ono live audible da pozovem, brate, ja ću se nadovežem, taman mi u tom kontekstu, i eto, sad sam i rekao Berbatov, jer je bilo ono, to sam ti rekao pre par epizoda, nego nismo ni pomenuli, ima ovaj Berbatov, ne znam ko je, na YouTube-u neki likovi koji prave te kao, ovaj... Fore one. Da, i ko onda ga kao maskiraju da igra sa... Ko sa Kairijem što je bilo ono. Da, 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 i maskirali su ga da igra... Kako zove, tako drugo, ne, ali tako drugo? Jest, jest. Stavili su ga da igra sa sa nekim lokalcima, brate, ono, tipa, teren je tako, nije baš za mali fudbal, nego je malo širi golovi, ali mali teren, i pa onda kao posle skine, ali nije poenta u tome, ovaj, u tim gimicima, nego je poenta u tome kakav je to doktor fudbala. Znači, to su ti, i tome sam isto teo da pričamo tad, to su ti majstori koji su prvo, čiji majstorizam ne zavisi od atleticizma, ne zavisi od majstorizam, da, da, znam. Piši sam nova reč. Dok sam piši nova reč, majstorizam. Dok sam izgovarao, rekao, ja, bote, da, oko šta sam ovo, brate. Ali ono, daš, just go with it, ono, daš, kao samo, idi, pravi se. Piš, pravi se da se nije ništa desilo, da. Možda a ne, niko. On mora, brate, da. Pa ko ti kriv, brate? I ti si mene, ali, znači, možda ti vratim sad. Tako da, znaš, ono, bukvalno imam osjećaj da u 67 godina može se pojavi na terenu i da pokaže da je bio na tom nivou vrhunskom sportista na kom je bio, a da nema nikakvog zavisnosti od da li je u formi, da li nije u formi. I ima kao majicu, nosi kao foru, kao greatest of all touches. Znaš, aha, jer je on čujem po tome da je taj i prvi dodir i drugi dodir, ali on čovjek rešava. I sad kad gledaš to što si gledao, pogotovo meni u Unitedu, jer ja volim United, meni zbog toga bio zanimljiv uvek, ono, kako dođe lopta, to je dodir koji, ono, samo iz tog jednog dodira je već otvorio nešto dobro, znači otvorio je višak. Nebitno, na najglupljem fudbalu sa likovima iz kraja, ali i tu vidiš to majstorstvo, brate, koje čovjek pokazivao, i tu bi se isto samo nadovezao na genijalnost Sir Alexa Fergusona i taj moment koji sam i tada sa svojim drugarima analizirao, koliko je on znao šta mu tačno treba. E, sad sam to teo da te pitam, jel tebi Berbatov delovao pre Manchester United da kao igrač za Manchester United? Ne, isto. Ne, zato i kažem. Pa jer ja se sjećam tada da sam ono često odmišljio kao, pa stani kao preplatio ovog igrača, kao, znaš, što je platio ovoliko ovog igrača? Ali on je tačno čovjek, i kad je doveo Van Persie, ja sam mislio, ma ne, nije to, nije to to. Čovjek, kad je dobro Berbatova, kao, ma nije to igrač za United, brate, gde je to igrač za United? Ne, on je tačno umeo da osjeti i proceni koji mu tip igrača na tu ekipu koju ima u tom trenutku treba, brate. Ništa to nije slučajno, ja sam tebi pričao... To je današnja tema epizode, ništa nije slučajno. Ništa nije slučajno, brate, ništa nije slučajno. Snimaju sve. Znam pouzdano, jedan prijatelj mog oca, kako se zove, koji je dugo živio i radio na ostrvu i bio je, da kažem, u fudbalskoj industriji i sve ostalo, tebi sam pričao za to, on mi je pričao stalno, kaže, ti dođeš kod Sir Alexa Fergusona na sastanak, na bilo šta, i on ti kaže, daj uzmi jaknu ovde, uzmi ovaj šuškavac, idemo ovamo na teren, i on po pljusku, kaže, vodite da priča s tobom dok gleda trening mlađih kategorija, gleda, brate, petliće, pionire, i kaže, burazeru, Sir Alex Ferguson zna ime i prezime svakog deteta, zna imena roditelja, zna ko šta kako. I to. I sad će meni neko kaže da to slučajno, posle sve. Nemoj da se zezam.
bitno je znati imena igrača koji igraju u tvom klubu, ali ima dokumentarac, možemo i to da preporučim. Nisam joj gledao. Nije nešto posebno dugačak, ima nekoliko interesantnih stvari. Pominje se i to, taj bliski dodir sa potencijalnom smrću tada kada se desio Sir Alexu Fergusonu, mm-hmm. i nakon toga i njegova razmišljanja i kako je još kao igrač se probijao kroz škotski fudbal i kasnije kako je postao menadžer. Neverovatan instinkt, neverovatan čovek. Žao mi je recimo što je ostao taj bif sa Royom Keenom, mislim, jer meni je Keen isto ono, aha, gotivan mi je, brate, i kao igrač mi je bio, jeste da je lutko struja i kao, sad je bila mogućnost isto da preuzme ono skoro Sunderland, ima i taj dokumentarac se vratio i to možemo preporučimo za Sunderland na Netflixu. Samo sam jednu epizodu odgledao, bolje su mi bile prve dve, ali opet, eto, ko voli to može da bude interesantno. Uglavnom, žao mi je što je ostao taj bif, ali potpuno razumem odluku Fergusona u tom trenutku, je osetio da je Keen taj tip igrača nezgodan koji ono kako odmiče karijera i ostalo je to. Postaje toksičan za slačionicu. Da, da. Jer dok može producira, da, previše je lud, previše ulazi u konflikt, previše je jaka ličnost, teška ličnost. Kako bih rekao, sam svoje postojanje je prebacio na neki način. Da, da. I ovaj tačno osetio u tom trenutku i ostao je sad ono animozitet, ono, jer volim da gledam ove emisije sa Kinom i ove razne isečke, i to mi je interesantno. I meni isto, da. Isto mi je top ova emisija koju rade Thierry Henry, mm-hmm. i Micah Richards i Carragher i Kate Abdo. Ono, a realno je trenutno možda i najpopularnija od svih tih kao, sa strane koje se rade ne u tokom sportu. Zato što su uspjeli da sve to kroz zabavu naprave, kroz jezanje. A opet ima mesa što bi se radilo. Tako je, tako je. Ima šta da se kaže. Ono. I super su. Tako da žao mi je što eto to, jer kažem, od ovih tih pandita, kako oni to zovu, u Britaniji mi je Keen jedan od najzanimljivijih, jer je takva ono glava. Ali eto, kažem... Sebe što skoro sam video, brate, da zna tačno svaki svoj crveni karton koji je dobio. Tako da, ali to je bila fora, on zna, ali se pravi da ih je bilo manje. Znaš, da, kao, ovi su ga pitali kao koliko je bilo, ne znam, kao 7-8, kao ono bilo 56, brate. Da, tačno zna koji je i kako napravio. Znaš, je onako, ma ne, nisam tu, to je, znaš, ja sam tu hteo, ovaj me iznervirao, brate, a ono vidiš snimak, on ide ono kramponom, brate, u glavu fazu. Jer on ima taj problem sa Holandovim ocem je bilo. Ko je njemu pre toga nešto, pa on njemu mora da vrati, ali eto, s jedne strane šteta što nema više takvih igrača u fudbalu, pogotovo što ih nema u Unitedu, ali vidjet ćemo sa novim rukovodstvom, a ovamo sa druge strane mi opet volim i Keena i Fergusona, znaš, žao mi je, ali potpuno kapiram i to je ono što je Fergusona najveća vrlina, tačno je znao kad da raskrsti s kim, kad koga da dovede i zbog toga je ono to što je, jel? Da. A mislim da mnogi ljudi ga podcenjuju, kao, znaš, Ferguson, on je samo bio menadžer, znaš, nije on kao trener, kao, znaš, nije, de nije, brate, čovjek je genije, brate. Da, da. Šta si rekao da je to poslednje košarkaške? Poslednje, brate, izašle grupe, čovječe. Grupe, za svetsko prvenstvo, bravo. Dobre olimpijske igre. To, za olimpijske, da. Koliko bijemo, Vlado? Koliko bijemo vremenski? To je to je poslednja tema, s time završamo. Koliko smo vremenski to sad? Da... Nemoj da pričaš, dobro, da. Ajde. Poremetit će nas. Pa nismo se baš usrećili, a? Pa ne, teško mi je da, pošto ovaj sistem je prvi put, tako, nije nikad bilo ovako. Tri grupe, dve najbolje treće plasirane i dve po dve idu. Mm-hmm. Tri po dve idu. A, brate, ili Italija ili Litvanija. Koji dolazi iz Porto Rika, baš ono. Su ti me čapovi... Pakleni. Mislim, Italija i dalje da se razumemo... Mi imamo za njih rešenja, a nikad ga nemamo. Da, baš to. Znači, sad je tu psihologija i sve to, ali Litvanija, ja Litvaniju kao protivnika ne volim. Jer voliš, znaš, kao, mislim, voliš da ih pobediš. Naravno. A voliš da igraš protiv Litvanije. Kao, znaš, protiv Litvanije će bude lagano. One starije generacije su ih redovno, mislim, redovno dobijale u teškim mečima. Da, ali ih dobijaš upravo to, uvek u teškim mečima. Uvek u klanici, uvek u nervozi, uvek u... Sad ne volim kad igramo protiv njih, jer nisam siguran koliko možemo da odgovorimo. Jel ostao selektor, Maksvitis? Ne znam, je. A? Mislim da jeste. Ja mislim, da jeste. To pominjem jer će sad imati mnogo više vremena da se spremi za to. Tako je, nije tako isto. Nije jer isto, ti letiš sa ekipe koja igra Euroligu i domaće prvenstvo, letiš na pripreme reprezentacije i sad kad ima vremena da on to onako sam sa sobom, brate,
Ameri... Ko misliš da će pre da izađe odatle? Šta ko? Iz Porto Rika. Litvanija ili Italija? Ja mislim Litvanija. Mislim, sad je rano pričati jer ne znamo kakvi će biti sastavi. A može će Eubanks da igra kao pa to, za Italija znam ko ćemo... Ali ni Eubanks taj pa nivo pojačanja... Pa dobro, nije takav game changer, da, posebno što... Jer imaju Valančiunasa. A ne mogu da zamislim da neće igrati Valančiunas, jel? Ja sad tu najveći problem kod Litvanije je što Sabonis ne može da igra svoju igru u reprezentaciji. Jer ima Valančiunasa. Jer ima Valančiunasa i nema ono Princeton offense koji igra u Sacramentu i to sve, tako da, znaš, ono, nemam pojma, s jedne strane. S druge strane, drugar je nešto prokomentarisao ovaj, pre neki dan i baš onako mi dao interesantnu temu. Brate, kao zamisli da je Embiid pristao da igra za reprezentaciju Francuske. I onda smo se našalili... Brate, on manje mesta ima u reprezentaciji Francuske nego u Americi. Da. Znaš ono, ako tu bude Wemby, ako tu bude Rudy Gobert, ne znam, najde Lesor i ovi svi iz Evrope, ovo ono. Jesi brate... da izjavu Wembanjame? Koju? Što je rekao da sve osim zlata je neuspeh. A, da, vidio sam. Prilično... Hrabro. Hrabro. Hrabro, brate. Ako to bude na terenu... Znaš ono, iz Mini smo anđeli, ono, to je ludost, ali i hrabrost. Brate. Tako je. Pa možda malo više ludost u ovom slučaju, ali... Ali znaš šta, meni je, brate, ovaj, stvarno... Ali jesu ja jaki, brate, ko zemlja. Brate, stvarno ima više prostora u američkoj reprezentaciji pa na toj poziciji, zar ne? Realno ima, pogotovo što je njima Wembanjama, ono, guraće ga po svaku cenu zbog budućnosti, da bi ga zakačili, da bi... Ja treba im u narednim godinama, znaš. Okej, okay, možda im toliko... Mislim, ja u šali kažem, da, znaš, da, u šali kažem, naravno, ali ovaj, realno da. U Francuskoj... Mislim, ono to smo pričali ranije, Francuzi, brate, imaju ono 4 reprezentacije koju god da izvedeš, ti ne možeš da kažeš oslabljeni su. Jeste. Znaš, ono, kad sastave za kvalifikacije, brate, to je i u futbolu i u košarci. Ja isto mislim da je pre Litva, ali to, Italija sa Pocekom je ekipa koju, ono, brate, nikad ne smeš da poceniš, tako da daj im tu šansu. Pazi, još sad ne treba zaboraviti na faktor da recimo Niko Menion dolazi u reprezentaciju iz sezone u Varezeu gde igra fenomenalno, gde igra onu svoju igru. Što može opet da bude onaj Menion koji je bio ovde u Beogradu na onim nesretnim kvalifikacijama svojevremeno, znaš, tako da dosta nekih igrača dolaze iz takve sezone, mogu i trajni da budu baš još zeznutiji. Meni je tu problem sa ovom našom grupom, a prokomentarisat ćemo i grupu A koja je, brate, ono, nisam nije nešto... grupa smrti, nego je... Nisam analizirao nešto mnogo ostale znači, grupe. Znači, gledaj, mi sad, šta je problem? Potencijalno, ako izgubiš od Amerike i ako izgubiš od ove druge ekipe, ok, Južni Sudan, kapiram da je to utakmica koju ćemo pobediti iako, bez mnogo... Iako prav... dobro igre. Iako su nezgodni. Nezgodni i dobro igre. Ali opet računam da je to utakmica koja, eto, nije sigurno, ali je najbliže sigurnom što možemo da pričamo. Kako će da se naprave ovi za najboljeg treće plasiranog u tom scenariju, to je ono što me plaši. Ovaj, kapiram da opet idu 2 od 3, pa ta jedna pobeda će verovatno biti dovoljna, ali opet možda i ne bude. To je nešto što mi je potpuna nepoznanica, jer je sistem su iskomplikovali toliko da onda posle ide žreb, a u žreb oni rangiraju prve dve kao jedan, pa druge dve, baš su ga smatili da. I onda ne znam, ne mogu iz iste grupe, a baš je... Jel mi potencijalno ukrštamo sa Amerima polufinale? Mi potencijalno ne ukrštamo ni sa kim, da u polufinalu može, nego će se napraviti na osnovu plasmana po grupama kao novi šeširi za žreb za četvrtfinale. Znači, nema ono, znaš, A ide na C, A D ide na B, nema ono kostura unapred. Tako da je to baš nezgodno i ta utakmica sa Litvom ili sa Italijom je bitna da se dobije, da bi tu prosto bili, i ne samo da bi bili sigurni, nego da bi imali bolji šešir za četvrtfinale, za ono, za žreb. Ja, znaš, pričamo stalno o tome, znaš, da ne volimo one etikete kad svi ono FIBA ovo, FIBA ono, kao loše, ima dobrih stvari u FIBA, zaista, i to smo pričali mnogo puta, ali što znaju da zakomplikuju, ne, brate, ovo te su... stvari. Znaš, mada. Ono, ja se godinama šalim ono za ove njihova klubska takmičenja, brate, treba ti wild card da izađeš, brate, iz FIBA-nih takmičenja, ono. Ne puštaju te, brate, ono, kreneš da igraš Champions League, ono, ispadneš, ono, ideš u onaj Euro Cup, znaš, ono, tokom sezona, ne možeš završiti sezonu nikako, brate, igraš... To. E, tako i ovo, treba ti fakultet da skontaš. Bukvalno, kako dolaziš do... Ja iskreno nisam najbolje shvatio. Sad će to da ode, znaš, u nekom smeru, bit će specijalno čovek za praćenje žreba, znaš, ono, u stručnom štagu, kao, znaš, ono je... Treba ti neko da završi školu... Analitičar. Žrebni analitičar, brate. Grupa A, suštiner. Grupa A,
Pazi, Kanada i Australija... Brate, završao je, ukočio sam se, brate. Pazi, brate, ne mogu ovo da... Kanada i Australija sigurni. I ide ti, brate, iz Španije i iz Grčke kvalifikant. Mm-hmm. Iz Španije, verovatno Španija, Poljska i Finska imaju neku, eto, ono, kao šansu. Ide ti vamo Slovenija, Grčka ili Hrvatska, brate. Da, da, da. I jedna od te četiri ispada sigurno, možda i dve. Reci kakva grupa, brate. Da, da, da. A vamo Francuska, Nemačka, Japan i iz Letonije, tu vjerojatno Letonija, mada možda i Brazil, Crna Gora, Gruzija, ko će ga znati. Biće zanimljivo. A, biće zanimljivo, baš zanimljivo. A? Koliko smo, Vlado, ili imaš neku statistiku? Pa zamisli da niste žurili. Brate, to ne znači da ja neću zakasniti, ali dobro. Ovej, jesmo završili za danas? Pa, brate, ako ti kažeš da smo brate, završili... Brate, žurim na posao, jevo. Ne, znaš... Žurim na posao s jedne strane, a s druge strane ukočnik se živ ovde, znači ubi me vrat, ne mogu više da sedim. Nezgodan ti je položaj. Nezgodan brate. Položaj. Nisi, znači, nisi za desnog beka, brate, to je problem. Za desnog? Pa da, zato što da si desni, što ti je na levu ruku, znaš, kao pokrenut si te da si u rukometu sad ili da si krilo, pa to, znaš, nisi za desnog beka, brate, znaš, na to na levu ruku, znači više ti odgovara ovaj moj položaj levog beka ili levog krila. Jeste. Ali dobro, brate. Ništa, ovaj, daj neki onaj masažer, onaj, da. Ovaj, kako za, ništa, završili smo za danas, sledi ovo naredno kolo, bit će tu isto interesantnih utakmica kada je Evroliga u pitanju, eto, za ovu današnju rekli smo sve što smo imali, valjda, a ovaj, onda sledeće nedelje ćemo imati dosta jasniju sliku u Evroligi, a boga mi i kada je March Madness u pitanju, a uskoro se bliži, dobro, neće biti za sledeću epizodu, ali za tamo dve nedelje skoro možda i malo jače, bliži se i kraj regularne sezone kada je NBA u pitanju, tako, pa nam se polako onda, da, bliži play-in i play-off NBA. Da. I onda ćemo, tad ćemo mnogo više pričati o utakmicama, tako, iz tako NBA je lige. Like, share, subscribe. Over and out. Ajde, over and out. Ćao.